Putovanje ne počinje onda kada upališ motor, već kada odlučiš da kreneš u nepoznato. Ovoga puta mi idemo daleko, u zemlju istorije, tajni i opasnosti. Idemo u Tursku motorom. Hiljade i hiljade kilometara je pred nama, krivina za krivinom, svaka može da bude poslednja. Jedna greška i sve pada u vodu. Ali mi ne odustajemo, jer ovo nije put za svakoga. I zbog toga u ovoj avanturi nećemo biti sami. Pridružuje nam se još jedan par bajkera. I oni su hrabra srca, imaju istu dozu ludosti i želju da vide svet bez ograničenja. Ovo nije samo put, ovo je test. Test za motor, da li će izdržati. Test za nas, za prijateljstvo, za hrabrost. Na ovom putu planiramo da posjetimo Troju, mesto gde su bogovi vodili ratove, gde su se ispisivale legende, gde svaka cigla nosi hiljade godina istorije. Zatim ćemo posjetiti i Pamukkale, bele terase od krečnjaka, vode koje leče i čuda koje oduzimaju dah. Planiramo i da letimo balonom i gledat ćemo svet kao nikada pre. Ako voliš zvuk slobode, miris asfalta i priče koje se ne zaboravljaju, ostani uz nas do kraja. I dobrodošli na moj kanal, dobrodošli u novi video, jer ovo je tek početak jedne velike avanture. I još jednom veliki pozdrav svima, evo nas, lagano smo krenuli, ovoga puta tu je i moj suvozač Maja, vratila se u svoje sedlo, na poslednjih par vožnji nije bila tu sa mnom, kaže da joj je vožnja mnogo nedostajala, a i ona je meni nedostajala. I kao i svaki put, evo nas u području planine Kosmaj, krećemo mi iz našeg sela, znači krećemo na jednu nezaboravnu avanturu, nezaboravno putovanje, idemo skroz do Turske. Bar takav nam je plan, pa ćemo da vidimo dokle će da stignemo. Ali pošto je put tako dugačak, neizvesnost je velika, zato idemo sa još jednim parom bajkera. Nešto kasnije ću vas upoznati sa njima. Rano je jutro, 9:30, mi smo poranili. Temperatura, boga mi onako, 14-15 stepeni. Prijatno je za vožnju, nije preterano hladno, mi smo obukli i termopostave ispod. Idemo ovuda kroz ova sela, izaći ćemo na autoput kod Malog Požarevca i cepamo autoputem sve do isključenja za grad Požarevac i tu se nalazimo sa ovim parom bajkera s kojima ću vas upoznati. To je to za ovo prvo javljanje, ajde javljamo se kad budemo bili na naplatnoj rampi Požarevac. I evo nas, mi smo stigli na naplatnu rampu Požarevac, bajk je tu, boga mi pretovaren, boga mi smo teški. Evo je i Maja, posle dužeg vremena ponovo sa mnom u sedlu. Ovo je otvoreno, znaš? Gde si, Majo? Ćao. Što te nije bilo na prošloj vožnji? Bila sam daleko. Gde si bre bila? Ništa, evo nas ovde, čekamo da dođe još ovaj jedan par bajkera pa ćemo da vas upoznamo sa njima. A do tad vas držimo u neizvesnosti. Pogađajte ko je to. Verovatno ste ih već viđali na društvenim mrežama, možda ih i znate. Ajde, javljamo se kad stignu. I evo, stiže još jedan par bajkera. Da li možete da ih poznate? Evo ga, Milan, poznatiji kao autoprevoznik. Tu je njegov suvozač Bucka. Ćao, Milan. Zdravo, kako je? Moramo ovako. Ajde, slobodno. Ufa, ste vi spakovali bokster? Ne pitaj. Odvikao sam se od te težine i baš mi je, pogotovo u nekom sporom manevrisanju, baš mi je težak motor. Treba i malo fore se. Mi smo top, kako smo bili Da. u Hrvatsku, tako je sad, ništa više, ništa manje. Super. Ništa, to je to. Pravimo kraću pauzu ovde. Idemo na Golubac, na doručak. Javljamo se posle. I eto, našli smo se sa Milanom i Buckom. Nastavljamo dalje odavde. Ljudi avanturističkog duha, isto kao i mi. Kad sam ih pitao hoćemo da napravimo neku vožnju zajedničku, nisu pitali ni gde, ni zašto, samo su rekli kad se kreće. Ja sam se sa Milanom upoznao sasvim slučajno na prošloj vožnji, ako je neko gledao, video je da smo se slučajno sreli
na Kosovu i Metohiji. Za Uskrs smo išli u Pećku patrijaršiju i super smo se proveli. Milan je vrlo duhovit, tako da nam je prijala ta zajednička vožnja i rešili smo da nastavimo druženje. I ovoga puta idemo daleko, skroz do Turske. Danas se vozimo po Srbiji, obići ćemo Golubac, Dunavsku magistralu, Donji Milanovac i današnju vožnju završavamo u Knjaževcu. Milanov suvozač Bucka je iz Knjaževca, ide da obiđe svoje i mi ćemo tu prenoćiti. I tek sutra napuštamo Srbiju i preko Bugarske idemo za Tursku. Javljamo se kad stignemo u Golubac, tu ćemo napraviti pauzu za doručak, pošto još uvek ništa nismo jeli. I evo nas na prvoj pauzi na obali moćnog Dunava, tamo gde se reka širi do svojih najvećih razmera. Evo, tu se nalazi i Golubačka tvrđava. Gledam je sad odavde i razmišljam koliko li je bitaka videla ova tvrđava, koliko je vojski prošlo kroz njene kapije. Ovde, na ovoj ivici stene, stajala je kao štit između istoka i zapada. Motori su parkirani, imamo glanc nove gume i ja i Milan je uzeo par novih guma da se obezbedimo, pošto će ovaj put da bude nekoliko hiljada kilometara. Ja sam imao jedan maler s ovom gumom, znači da ne veruje šta se desilo. Kupio sam je u sredu, montirao, došao kući, četvrtak nisam pipao motor, u petak kad sam teo da upalim motor, guma je pala sa felne. Evo sad ću vam pokazati snimak, doduše ovo je snimak sa telefona, znači nešto neverovatno, guma spala s felne. I šta sam radio? Morao sam da guram motor, odgurao sam ga skroz do vulkanizera običnog za auto i on je samo naduvao, čulo se ono pup i tada je izgleda guma tek legla lepo na felnu. Zvao sam ovoga gde sam ugrađivao gume, gde sam kupio, pa sam sutradan odvezao motor kod njega. On se isto kao čudi, kao nikad mu se u životu to nije desilo da tako guma mu spadne s felne. I onda je ponovo montirao, očistio felnu iznutra, namazao onu pastu za zaptivanje i evo sad guma drži i stoji. Ali to je strašno tako da montiraš novu gumu i da ti sutradan padne sa felne. Ništa, ovde pravimo kraću pauzu, doručkujemo. O, stigo doručak, a? Stigla jajca. Najbolje jaje. Stvarno, ti se sviđaju? Ti ćeš da se kucamo? A? Ovo su ti rovita? Moje nisu, tvoje su. Evo ima da se umače malo. Ja volim kad se umače. Pravo mesto smo izabrali, motori su tu parkirani, pogled na Dunav, klopamo i nastavljamo dalje. I posle kraće pauze u Golupcu nastavljamo dalje, idemo prema Donjem Milanovcu i onda ćemo se odvojiti prema Zaječaru i Negotinu, da izađemo skroz dole do Knjaževca. Vozimo Đerdapsku magistralu, sjajan put za svaku preporuku. I dobro jutro, evo nas drugi dan puta, evo nas u Knjaževcu. Dobrodošli u Knjaževac, u ovaj mali grad na istoku Srbije. Evo, motori su parkirani, sad ćemo da popijemo kafu i nastavljamo dalje naše putovanje. Inače, Knjaževac ima neki nadimak, zovu ga kao Mala Venecija, zbog ovih svojih 7 mostova koji idu preko Timoka. Grad ima i svoj muzej čarapa. Da, dobro ste čuli, muzej čarapa. Simpatičan gradić. Ovo je mali grad, ali ima i dušu. I baš zato zaslužuje da ga posjetite. Evo, ekipa je sela, smestila se. Pijemo kafu. Dobro jutro vama. Dobro jutro, deki. Pijemo kafu i nastavljamo naše putovanje. Danas napadamo Bugarsku. Ajde, kad popijemo kafu, krećemo, pa vam usput pričam kakav je plan puta. I evo nas, završili smo sa kafom, napuštamo Knjaževac, nastavljamo naše putovanje. Danas nam je plan da stignemo do Bugarske, do grada Plovdiv, gde ćemo večeras prenoćiti. Znači, odavde idemo prema Nišu, kad stignemo u blizini Niša, preskočit ćemo autoput, ići ćemo Sićevačkom klisurom, na Pirot, pa na Dimitrovgrad. Tu u Dimitrovgradu ćemo da doručkujemo nešto, napravit ćemo pauzu
i onda idemo na granični prelaz Kalotina i ulazimo u Bugarsku. Trebalo bi da je dobar put ovaj deo prema Nišu. Kaže Milan da ima i lepih krivina, aj pa vidjet ćemo. Javljam se opet nešto kasnije. I evo nas, spustili smo se prema Nišu i sada vozimo Sićevačkom klisurom. Ovuda bi trebalo da je dobar put, da nema gužve. Mislim da ima i nekoliko tunela ovuda. I evo nas na pauzi, prošli smo Dimitrovgrad i Milan znao za ovaj restoran neki, Kapica. Tu smo stali nešto da jedemo, da doručkujemo. Tu je vrlo blizu granice sa Bugarskom, vidim sve su bugarske tablice, da se njima više isplati dođu ovdje da klopu. Motori za sad služe super ekstra, parkirali smo se tu na vrata i lep restorančić. Idemo nešto da klopamo, tu je vrlo blizu i granica i ulazimo u Bugarsku. Posle klope se javljamo ponovo. A zajebaš sad. Lagano sad. Znači, počni da šmrci. Kakav je put do sad bio, a? Toput, dobar. Dobar. Puto se nije bunio. A, nije. I evo nas, završili smo klopu i posle 5-6 minuta vožnje već smo stigli ovde na granični prelaz. Izlazimo iz Srbije, sada smo ispred Bugarske, ulazimo u Republiku Bugarsku. Nije velika gužva, par automobila. Tu je i Milan pored nas, Bučka se zavalila kao u fotelji, Milan nešto slika, snima. Ne bi trebalo da imamo problema na granici. Neko mi reče da motori ne plaćaju putarine kroz Bugarsku. Sad ću baš da pitam carinika to na granici. I evo nas, ušli smo zvanično u Bugarsku. Pitao sam da granici carinika, on ne zna da li treba vinjeta i onda u ovoj kućici gde se prodaju vinjete. Tu smo isto pitali i rekli su nam da ne treba vinjeta za Bugarsku za motor. Eto, zvanično mogu da potvrdim. Isto kao i u Rumuniji i Bugari isto imaju sjajan odnos prema bajkerima. Možete slobodno svuda svim autoputevima da se vozite bez plaćanja putarine, što je sjajna stvar. Tako da nastavljamo sad lagano prema Sofiji. Ajde, javljamo se opet kasnije kad budemo bili negde oko Sofije. I evo nas na obilaznici oko Sofije. Ne idemo kroz grad, idemo okolo grada, postoji obilaznica što je super. I kada obiđemo grad Sofiju do Plovdiva imamo još 150 km. Ali mi nećemo ići sve ravno autoputem, nego ćemo se ići sa autoputa pa ćemo malo voziti nekim sporednim putevima da vidimo kako to izgleda. Temperatura je u plusu 17, onako, ok je vreme, nije ni hladno, nije ni toplo. Dosta je oblačno, celim putem, ceo dan je oblačno, ali i dalje smo bez kiše, što je super. Ništa, javljamo se kasnije kad siđemo sa autoputa. I evo nas u Bugarskoj na pauzi, prošli smo Sofiju, došli smo do spomenika Vasilu Levskom, to je neki bugarski narodni heroj, verovatno. Od Sofije ka Plovdivu idemo, izbjegavamo autoputeve, našli smo neki put, ovuda verovatno bajkeri voze, ovdje sam stalno viđao, pored ovog spomenika puno slika sa bajkerima, tako da smo sada i mi tu.
I evo nas posle kraće pauze kod spomenika Vasilu Levskom. Nastavljamo dalje. Provlačimo se i dalje bez kiše. Ovde je onako malo hladnjikavo, temperatura 14-15 stepeni. Ali je put dobar, dobar je asfalt, što je najvažnije. I osjećam da smo na nekoj većoj nadmorskoj visini. Sad bi trebalo lagano da se spuštamo i da izađemo ponovo na autoput nekoliko kilometara ispred Plovdiva. Do Plovdiva imamo još 120 kilometara. I večeras u Plovdivu i noćimo. Ženama je ovde bilo malo hladnije, pa nešto baš nisu raspoložene, ali dobro. Sada silazimo s ove planine i bit će toplije. I evo nas lagano, stižemo, ulazimo u grad Plovdiv. Do hotela imamo još 2,5 km. Vreme se na kraju dana prolepšalo. Ovdje je sunce nas dočekalo u Plovdivu. Ja sam na Bookingu našao 2-3 hotela da imaju mesta i vidio sam koja je cena. I sad ću da pokušam da banem u taj hotel bez rezervacije da vidim da li će mi napraviti bolju cenu. Znači mesta treba da bude, samo da vidimo da li ćemo dobiti bolju cenu. Znači idemo da nađemo Hotel Bajko. Sad ćemo, stanemo motorima ispred i da odem na recepciju da pitam dobar dan, dobar dan. Jer imate sobata na 2 motorata? Pa da vidimo šta će da kažu. Ako kaže nešto nema ovo ono, ja izađem napolje i čekiram ga na Bookingu opet. Vidi kako bajkira, gle. Ovdje ima neki motoskup, gle. Opa, tu ćemo doći posle na motoskup. I evo nas, Hotel Bajko, kao što sam i rekao, dobili smo bolju cenu kad smo direktno banuli nego preko Bookinga. Preko Bookinga noć je bila 51 evro, dao nam je za 40 evra po sobi, tako da smo dobili bolju cenu uživo. To nije loša fora, možete i vi to da koristite. Znači nađite hotel koji vam se sviđa na Bookingu i ako ima soba, samo banete, dobit ćete bolju cenu. Sobe su super velike, sad smo samo ubacili stvari. Ovdje smo vidjeli neki motoskup i idemo da obiđemo taj motoskup, da vidimo šta se tu dešava. Jel idemo? Gladna sam. Gde ćeš? Već si gladna? Strašno. Kako već doručkovala sam? Da idemo ovdje na motoskup? Može je peva ova... Naša neka? Dobre, Aleksandar Prijović. Laž. Mojke. Tako sam ja njega zeznula. Ja gledam ovako, stvarno. Ti si njega zezvala tako? Ja rekao, to je bilo iznenađenje za vas, pucao na sebi. I eto, izneli smo stvari gore, samo smo ispraznili kofere, idemo da vidimo nešto da klopamo i da vidimo da je to stvarno neki motoskup ili šta je li. Videli smo neko dešavanje, nešto veći broj bajkera nego inače. Ili je to samo neki bajkerski kafić, nemam pojma. Ništa, stali smo ovdje da prošli vidimo šta ima ovdje, šta se dešava. Možda klopamo nešto. Evo, ovdje smo vidjeli nešto veći broj motora. Vi ste nikog izbacili? Bilo slobodno. Što nisi ostavio kad ti ga Zvezda, samo pustali neki... Izvolite. I evo nas, treći dan puta na motoru. Evo ovako izgleda kružni tok u Plovdivu. Pogled sa i sobe. Soba je pristojna, ima sve što je potrebno. Kuvalo za kafu, dole mali frižider, TV. Evo Maja se sprema. Već si spremna? Da. Da idemo danas? Turska. Danas ulazimo u Tursku. I kupatilce pristojno. Spakovali smo dole stvari na motor, idemo već sedamo na motor da se odjavimo na recepciji. Možda negdje tu u kraju popijemo kafu i lagano krećemo. Danas planiramo da idemo kroz Bugarsku, pa uđemo dole u Grčku i tek onda iz Grčke u Tursku, jer vidimo da je tu da lepo vreme, da je to. To je to. Javljamo se kasnije u toku dana. Ćao! I evo nas u garaži, idemo po motor. Tu je motor bio parkiran, super, i ovdje je bilo bezbedno. Tako eto, za preporuku ovaj hotel, Hotel Bajko, ako nekad ste na ovom putu, grad Plovdiv, bili smo zadovoljni s ovim smeštajem. Izlazimo gore, opa, nestalo struje. A evo ga, pali se, došla struja.
Javljamo se na putu. I evo nas, napuštamo grad Plovdiv, prelazimo preko reke Marice, napuštamo drugi po veličini grad u Bugarskoj. Gužva je ovdje na izlasku iz grada, malo da se provučemo iz gužve pa će biti lakše. Znači danas idemo preko Bugarske, dole ulazimo u Grčku i iz Grčke ćemo ući u Tursku. To nam je današnji plan. Danas imamo sreće sa vremenom, evo plus 24 je. Ništa, napuštamo grad, javljamo se kasnije kad budemo van grada negdje na putu. Evo nas na pauzi negdje u nekim bugarskim planinama. Dobar je put ovdje, nije loš, ima krivinica lepih. Smo vidjeli neki restorančić, prohoda, ima parking, pa smo stali nešto da pojedemo. Neke bugarske kobasice. Kaže Mila, nikad gore nije jeo. A kad si gladan, dobro je. Malo salatice, malo ćevapa. Znaš kako kažu, za dobru svinju nema loše pomije. Da. Završavamo klopu ovdje, nastavljamo dalje. I evo nas, posle pauze nastavljamo, posle ne baš tako sjajnog doručka, one kobasice i oni ćevapi imaju neki začin, onaj bugarski, koji se nama ne sviđa, ali dobro, bitno da nismo gladni. Nastavljamo dalje ovim planinskim putem, ovdje je put više nego zanimljiv, asfalt je dobar, ima dosta ovih krivina, ali ipak mora malo opreznije, neke su oštrije nego što očekuješ. Ništa, javljamo se kad budemo bili negdje ispred Grčke. I evo nas, upravo smo ušli u Grčku. Nisam ni znao, nema više granice, nema kontrole nikakve. Ostale su samo stare kućice. Prosto sam se iznenadio, tako da smo, zvanično mogu da kažem, ušli smo u Grčku. Danas sjajno vreme za vožnju, plus 21, plus 22, dobar put. Ne znam da li ćemo sad negdje vidjeti i more. Egejsko more. Kakav lep pogled. Spuštamo se dole, smanjujemo nadmorsku visinu, spuštamo se do mora. I evo nas, vozili smo autoputem jedno 60-70 km i došli smo do granice sa Turskom. Upravo izlazimo iz Grčke i ulazimo u Tursku. Samo da vidim gdje se prolazi. Nema gužve, za divno čudo. Sjajno. A iza nas još jedan motor. Da, mislite da smo svi zajedno. Viš, tera ih da skidaju kacige. I eto, izašli smo iz Grčke, sad bi trebalo da uđemo u Tursku. Eto, prošao sam kroz Evropsku uniju, ušao i u Bugarsku i vozio i kroz bugarsku carinu i granicu i grčku carinu i granicu. Niko me nije pitao za neku kaznu što sam imao u Hrvatskoj. Kako sam se nadao, dobro sam se udao. Nikad nismo išli na ovaj granični prelaz. A, vidiš vojska ovdje, znaš da se
Grci i Turci baš ne mirišu, ne vole se baš najbolje. Zato ima ovoliko vojske ovde. Ovo su grčki graničari, a preko puta su verovatno turski. Go! Ovaj ti se smeje. Merhaba, ovaj ti se smeje. Hoću da slikam ovo. Šta kaže? Go! Ulazimo u Tursku. Ništa, ulazimo u Tursku, a javit ćemo se kad prođemo granicu sa Turskom. I evo nas, ušli smo u Tursku. Boga, mi smo izgubili jedno pola sata, 45 minuta na granici. 4 kućice. Na jednoj gleda saobraćaju, na jednoj pasoš, na jednoj zeleni karton. Zadržali smo se više nego što sam planirao. Ništa, zato sada nastavljamo. Večerašnje odredište nam je Čanakkale. Tu planiramo da prenoćimo. Napuštamo Evropu, prelazimo most kod Čanakkalea i ulazimo u Aziju. To je to, javljamo se kasnije kad budemo blizu tog mosta da vidite kako i to izgleda. I evo nas, prelazimo most 1915. Izlazimo iz Evrope, ulazimo u Aziju. I evo nas na pola mosta, možemo da kažemo da sad nismo nigde, ni u Evropi, ni u Aziji. Ovo je jedan od najvećih visećih mostova. I još par stotina metara i možemo zvanično da kažemo ušli smo u Aziju. To je to, evo nas u Aziji, još 35 km do smeštaja. Kao što smo rekli, večeras spavamo u gradu Čanakkale, a kad dođemo do hotela, kad se smestimo, javljamo se opet. I evo nas, ušli smo u grad Čanakkale. Imamo još 2-3 km do smeštaja. Ista fora i ovde, na Bookingu sam našao par hotela, uzeo adrese. Ništa nisam rezervisao i sad ćemo probati da banemo, da vidimo da li ćemo dobiti nešto povoljniju cenu. Gužva je ovde u Čanakkaleu. Ovaj hotel što sam gledao nešto je u samom centru, sad ćemo da vidimo, da probamo ga nađemo. Ima dosta ovih malih skutera, ovde se vozi, mora se obrati malo pažnje, izleću sa svih strana. I evo nas u Čanakkалeu, pored ovog šetališta. Evo ga, tu je i ovaj trojanski konj što je korišten za snimanje filma Troja. Pa su posle završenog filma ga poklonili gradu Čanakkale. Sad ćemo da vidimo, navigacija me vodi. Da li je taj hotel ovde? Evo ga Pelice, gde da stanemo u kućku. Ajde ti siđi ako možeš. Samo pazi ivičnik ti je tu. Ništa, stigli smo da vidimo da li ovaj hotel radi, da li ima mesta, pa se javljamo. I evo nas, smestili smo se u hotel i izlazimo iz hotela, idemo malo da proštamo. Jedna mala uličica, prva do mora. Hotel se zove Pelit, pa otprilike ista cena kao na Bookingu, nešto nam nije skinuo. Možda nam je skinuo 5 evra. Parking je ovde, tamo su parkirani motore, jedan iza drugoga parkirani. Ima kamera, ovo je moja žena i tu je more. Idemo da vidimo gde je trojanski konj. Evo ga more. Ovde ima trajekti, dolaze
možda prave neke ture, izlete. Znači, nalazimo se u gradu Čanakale. To tamo, to je ta naša uličica. Pa lepo je, simpatično. Čuo da se slikaš u srcicu. Noću svetli, a? Imaš kuvani kukuruz. Evo moreta. Ti se sviđa? Da. Eto vidiš, već si došla na more. U maju meni. U maju, da. Bila sam i prošle godine u maju. Gde si bila? U Zadru. A, da. Čekamo Milana i Bucku da se oni spreme i da izađu. I onda idemo malo da prošetamo, vjerojatno ćemo negdje da klopamo nešto. To je to. Ajde, poslije ću malo da snimim grad da vidite kako izgleda. I evo, sreli smo neke poznate ovde u Čanakale, u sred Turske. Sreli smo autoprevoznika. I sad idemo da vidimo da li će ovdje ima da se navataju neke patke. Biće, brate, neki za nas nešto. Neka Biće patkica. neka patka za nas. Biće, brate. Lepo vreme, toplo, iako je kraj maja. Neki 27 stepeni. Tako je, puno ljudi. Možemo mi da se buštemo malo negdje. A, sutra ujutro, poranimo. Ne znam da li je ovdje za kupanje, ali u sljedećem gradu ćemo sigurno da se kupamo. Ovo je kao neko šetalište i tu je onaj konj što je korišten za snimanje filma Troja. I kad je završeno snimanje filma, taj konj je poklonjen ovom gradu. Sad ćemo proći pored njega. Sad ti misliš, da li zna ovaj da svira kosovske božure, a? Teško. Sveža riba, pravo iz mora. Te kupecana. Ko je ovo rada? Misliš, a? No, ja bi ovo nosila kući. Sveža, pa nećeš bolje. Golubčići. I evo ga, trojanski konj. Pa veliki, boga mi. Svi se slikaju ovdje, sad ćemo i mi. I evo nas, sredi smo da klopamo. Ja i Milan smo uzeli po kebab i koliki je. Što bi mi rekli, devojački san. Ti se sviđa moj kebab, žena? Dobar, a? I evo nas posle završene večere. Izašli smo malo da prošetamo, da vidimo grad kako izgleda. Pa ćemo sutra da nastavimo dalje. To ćemo kasnije da odlučimo, još nismo ni odlučili gdje ćemo. Kako si slatka. Evo ovdje ima nekih motora. Vidi je pile. Izgleda se ovdje skupljaju bajkeri. Sutra ćemo i mi doći ovdje. Prijatno je vreme, lepo je vreme. Evo tamo možemo da gledamo romantičan zalazak sunca. Češ da te vodi na romantičan zalazak sunca? Pa ako si romantičan ti me vodi. Pa ja sam romantičan. To je to, šetamo, sutra nastavljamo dalje, pa se javljamo opet sutra. Kad odlučimo da vidimo gde ćemo. Ajde, čao. I dobro jutro, evo nas, 4. dan puta na motoru. Prenoćili smo ovde u Čanakale, napustili smo hotel. Evo ovde luka, odavde kreću brodovi, trajekti za sve delove Turske, čak i do Istanbula idu. Tu smo bili u hotelu, odjavili smo se, parkirali smo motore ovde ispred ovog kafića i tu ćemo sad nešto da doručkujemo. I danas nastavljamo dalje. Nije nam dosta, nastavljamo naše putovanje. Evo su motori, 2 BMW-a, K1600 GTL i BMW R1200 GS. Pretovareni smo, boga mi, maksimalno teški na putu. Vidim ja kad ga zaletim, kad treba da ukočim nešto, boga mi, teško stajemo. Naručili smo omlet i sad ćemo da klopamo. Se umorila na putu? Nisi, možemo da nastavimo još. Bucka, ti jesi se umorila? Ne. Nisi. Čekaj da mesim ovo kosu. Budi lepa. Budi lepa, jebote. To je to, super je druženje, Milan je duhovit, smejamo se stalno. Milan je polomio telefon. Da, imao je maler, pokaži šta se desilo. Najnoviji telefon, pukao mu je ekran i ne radi mu kamera, ni prednja ni zadnja, strašno. Telefon mu je pao iza kormana i kad je motao volan prilikom parkiranja, krc, puče telefon i sad smo u maleru. Ništa, rešili smo danas, nastavljamo, idemo u Kušadasi, na terasi. Ako nam se svidi, možda ostanemo čak 2 noći, jedan dan malo da odmorimo, da iskuliramo, tamo nam je to polovina puta. Malo smo se i umorili već do ovde, pa ćemo da idemo gde ćemo dalje. Znači, danas tura Čanakale, Kušadasi. Imamo 400 km da pređemo. To je to, posle doručka idemo pa se javljamo kasnije sa puta. Ćao! I evo nas, sjeli smo na motore, napuštamo Čanakale. Imamo 420 km do Kušadasija.
Stavimo na prvu pumpu da sipamo gorivo i onda nastavljamo. Gle, njih dvojicu zaustavio. Sad smo naišli na par bajkira iz Kruševca, javili se i njih policija na motorima zaustavila, a mi prođo smo. Dobar je asfalt ovde svuda po Turskoj, jedina mana je što nema nešto krivina, sve su ravni putevi ili autoputevi ili neke brze saobraćajnice sa po dve trake, ali dobro, šta da radiš, takva je Turska, pogotovo ovaj deo Turske. Ništa, napuštamo Čanakale, bilo nam je prijatno i udobno, ajde javljamo se kasnije opet sa puta kad bude nešto zanimljivo. I evo nas ovde, napuštamo Čanakale i prolazimo pored ove džamije, ogromna je i zaista prelepa. Deluje kao da je nova, da je relativno skoro sazidana. Ovako na oko lepo izgleda. Ništa, stali smo na pumpu, sipamo gorivo. Kad završimo sa gorivom, nastavljamo dalje. 48 lira je litar, 125 dinara litar je, 20,15 litara. Ajde još 15 grama da budemo isti. I njegov je do čepa pun, bukvalno u gram nam je isto goriva stalo, znači motori isto troše. Idemo da platimo pa nastavljamo putovanje. I evo nas, vozimo se prema Kušadasiju, evo nas negde ispred Izmira. I evo, pogledajte kako se štedi gorivo u Turskoj. Jedan se vozi, drugi se vuče. I tako se štedi gorivo. Speeding. Speeding. Yes. Bye. Loše sam sakrio tablicu, jebi. I evo, nastavljamo naše putovanje. Pustili su me, samo je proverio tablice, ukucao u njegov tablet. Video je da me je negde uhvatila kamera za brzinu. Dao mi je tiket pre izlaska iz zemlje, u banci treba da uplatim. Kazna je 37 eura. Rekao mi je ako ne platim da ću imati problem na granici, neću moći da napustim zemlju. To je to, ovde je temperatura velika, izgleda da smo ovde u predgrađu Izmira. Sad dok se provučemo kroz Izmir, temperatura skočila na 33, malo je već i vrućina, više nego što bi želeli. Kad se provučemo kroz Izmir, onda ćemo lagano do Kušadasija. Ništa, ajde, javljamo se kasnije kad se izvučemo iz ove gužve. I evo nas, napustili smo Izmir, jedva, gužva je bila nenormalna i ovdje smo vidjeli neki steakhouse, pa smo zastali, tu smo parkirali motore, sjeli unutra i ovdje je nešto kao samo posluženje, sam uzimaš klopu. Joj, vidi šta sam našao. Joj, ja ću paprčicu, Turšiju. sve, trpaj, trpaj. Vidiš kako domaćici spremile ručak, brate, na putu. Sa motora odmah spremile ručak. Au, koliko vrsta maslinki. I to je ono, uzmeš, staviš u tanjir i tamo ima par gotovih jela. Ovdje ima razne salate i na kasu platiš. Sutlija, štolumbe, slatkiši i gotova jela. Mi smo uzeli ove butkice. Stavi ovdje, poslušaj. Milane, uzmi još jedan tanjir, jer ne znam da će ti stati sve ovo. Pa ništa, mi smo to trebali posebno. Da bre, da vam se smeju ljudi. Ma nema veze, dobro. Nema veze, dobro. Ajde, nek nam donesu tamo. Ajde, bravo. Eto, dok smo izabrali klopu, stigla je i kafa. Milanu izgorela cigara. Turkish coffee, original. Klopamo, pa nastavljamo da imamo još 50 km do Kušadasije. I posle završene klope u ovom steakhouse-u nastavljamo. Dalje imamo još 50 km do Kušadasija. Boga, mi smo se najeli, preždrali smo se. Po turskom vremenu već je 6 sati. Opet smo nekako pravili mnogo pauza, opet se dugo zadržavamo na pauzama. Ceo dan smo putovali 400 km.
Ne znam gde grešimo, ali ajde. I ovde u Kušadasiju idemo na istu foru, nisam ništa rezervisao, ali sam odabrao 2-3 hotela. Idemo na prvu adresu, na adresu prvog hotela, da banemo. Na Bookingu sam video da ima slobodnih soba. Sad idemo uživo samo da probamo, dobijemo nešto bolju cenu. Pa ako nam se svidi hotel, možda ostanemo čak i 2 noći, da sutra malo iskuliramo, da se odmorimo. Ja ću izgleda još jednu kaznu da navatam, a? To je to, javljamo se kad stignemo u Kušadasi. I evo nas lagano, stižemo u Kušadasi. Imamo još 5-6 km do hotela. Trebalo bi da bude mjesto, da sezona još nije započela. Ništa, kad stanemo do hotela, ajde javit ćemo se kad se smestimo. I evo nas, smestili smo se u hotel. Hotel se zove Surtel. Sredili smo se, malo smo se picnuli. Pođe se smrze, ja. I sad idemo u šetnju. Se picnula? Jesam. Viki, vi kad putujete sa mnom, nemate potrebe da mislite. Nego, samo tebe da slušamo. Pazi, slušali smo tebi i pukao si 44 evra kaznu. A, dobro, nije strašno. Pa znam da nije strašno, ali... Red bi bio da podelimo tu kaznu po pola, mislim, i ti si se vozio. Pa delimo troškovi, ja se slažem s time. Sve troškove delimo, klopu, hranu, smeštaj, red je da podelimo i kaznu, ja mislim da je to sasvim okej. Ne, ali ja ne znam si ti platio kaznu za dvoje ili za jednog. Nisam još platio, platit ću na granici. A možda i tebe čeka na granici, to nikad ne znam. Delimo sve na pola. Na pola, sve. Evo. Ništa, našli smo lep hotel, zadovoljni smo i zato ćemo ostati čak 2 noći. Sutra ćemo malo da šetamo po gradu, možda odemo do plaže, da se odmorimo i da iskuliramo. Aj sad idemo da šetamo, malo ćemo da vam pokažemo grad kako izgleda. Evo, krenuli smo u šetnju, malo da vidimo šta turski bajkeri voze. Evo je neka Honda Cross Runner, ja sam imao Cross Tourer. I ova Cross Runner nije loša, lepo izgleda. Ali uglavnom ovde po gradu su skuteri parkirani. Inače, kao što sam vam rekao, znači došli smo u centar grada, našli hotel koji nam se sviđa, banuli i dao nam je cenu. Sad nije sezona, sa 60 eura skinuo je na 45. Imamo čak i doručak i podzemnu garažu, što je sjajna stvar. Tako da su motori parkirani na bezbedno. Ja sam bio pre 1-2 godine ovde u Kušadasiju, letovao sam, bio sam 10 dana pa su mi neke stvari i poznate, ali dobro, nije loše da se podsjetimo. Ovdje je kao neko šetalište, pored mora. Ajde vidimo kako to izgleda. Ali ovdje u centru mislim da nema neke plaže. Ili ima plažica. I to peščana plažica, mala. Evo ga, lep zalazak sunca. Sutra možemo dođemo ovdje malo da se bućemo. Milane, koliko mi para daš da je gurnem? Ne pitam šta košta. Ne pitam šta košta, samo idi gurni. Ajde, šta ti kažem, ajde. A? Ti da me sviđa. Ideš, leti ti tu ostane, kad vidim. A ne. Magic show, evo da vidimo jedan magic show. Ajde zajedno, 2. Ajde, 2. Sladoled da daje. Ajde. Sa 2 ruke, sa 2. Yes, thank you. No. Okay. Drpimo na brzaka. Okay. Okay. No. Yes, please. Thank you. Na brzaka uzimamo. Ajde. Cimlji bre, na brzaka cimlji. Ajde. To! Thank you. No. Okay. Thank you. Thank you. Oh. Bye, bye. Thank you. Oh, thank you. No cash. Okay. No Okay. cash. Thank you. Thank you. What? No. Yes, please. Thank you. Thank you. Okay.
Ajde, mangupe, ajde. Ajde. Thank you. Thank you. Neći. Eto, vidjeli ste kako izgleda ova pora sa sladoledom. To je za turiste, znači sladoled. I malo klepaju, eto, 3 sladoleda, 17 eura, pa ti vidi. A verovatno ovako da kupiš neki običan sladoled je to značajno jeftinije. Ali ajde, ništa, idemo, šetamo, pa se javljamo kasnije ako bude nešto zanimljivo. I evo Kušadasi, punje, džidža, bidža. Evo ga, javlja se brat. Ma peren kanina. Perena, da, jaja. Nije sezona, nema nešto puno turista, ali sve radnje uglavnom već rade. Ima zlata, srebra, evo, kožne jakne, evo, BMW jakna. Vidi Harley Davidson. Serbija, Sirbista. Kako se dobro? Dobro, ali ovo je tanka, ovo nije ovo za motor. Ovo je za Zebanciju. Super, super. Super, super, brat. Sve je isto. Samo je manja guža. Mogla bi muža malo ovdje da dovedem. Davno nisam. Ima svašta nešto. Ljubavi, hoćeš da te olakša malo? Da. Kako ga znaš? Pa pilo, vidi kako me zove, brate. Pa šljašti, gledaj kako treperi koliko šljašti. Sve u životu imaš, samo još to ne. Trebalo? Patike neke da ti kupim. Neću. Što? Vidi ove patike sa rolerima. Ja, za decu. E, ove su dobre, ove se sad nosi. I dobro jutro, evo nas 5. dan puta na motoru, evo nas u Kušadasiju. Ovdje smo prenoćili, ovdje imamo i bazen u hotelu i to gore na posljednjem spratu, na krovu hotela. Interesantno, obično su bazeni dole u prizemlju, ovi ga napraviše gore na krovu. Imamo i mini bar ovdje, tu ćemo kasnije da blejimo, lepa terasa, dobar pogled sa terase. Evo da vam pokažem pogled na grad Kušadasi. Evo me na terasi i gledam na Kušadasi. Nisam ni znao da ovdje dolaze i ovi brodovi, kruzeri da istovaraju turiste. Evo jutros kad smo ustali vidio sam ovaj veliki kruzer da je tu i milion turista silazi sa njega. Lepo je, vreme je danas pristojno, toplo. Vidjet ćemo da li ćemo moći malo da se okupamo i u moru. Ovdje u bazenu ćemo sigurno da blejimo malo. Fin je hotel, pristojan sa 3 zvezdice. Evo više ovdje imamo i peškire da koristimo za bazen. Tako da je lepo. Ali vidi ovo, gle ovo. Gore se kupaš u bazenu, a ovdje možeš da gledaš, da snimaš je, znači da praviš radne fore, kao fokalno da budeš, kao delfin u bazenu. Imamo i doručak, ovdje tu je restoran, terasa i sad ćemo da idemo doručak. Evo, ekipa je tu. Dobro jutro. Kako ste spavali? Neighbors, da. Kako si spavao, Milane? Ja sam top spavao. Top, a? Neki smo spavali, neki... Bila je žurka, neka muzika, Maja se bunila, ustajala noću, pičkarala ove Turke, zatvarala vrata od terase. Tamo ima neka tvrđavica i brodovi parkirani, kasnije ćemo možda prošetati tamo do tvrđave, da vidimo šta ima tamo. A sad idemo na doručak. Ajde da vidimo šta tu ima da se klopa ovdje. Šta ima, kao švedski sto, a? Slatko, salate, povrće, salamice, kaškavalji, maslinke. Jel to? Jel moguće da nema jaja? Aparat za sok, kafu. Evo ovdje mora da ima nešto. Mora da ima jaja negdje. Evo su jaja. Ali mora da ima i kajgana. Nema, viršlice. Kuvana jaja. Neki paradajz sa kačkavaljem. Jaje, snagu daje. Svako jutro jedno jaje, organizmu snagu daje. Da, hoću da uzmemo malo i ovo. Može, malo kobasice. Kobasice, viršlice, ne znam šta je ovo. Može. Super deki grovati su besplatno, sve krivo cenu. Sve je to već plaćeno. Dobre. To je to, klopamo pa idemo da šetamo. I evo nas, posle doručka, izašli smo malo napolje, idemo se provozamo malo da vidimo kako izgleda ovaj gradić, pošto je dosta veliki. Idemo da nađemo neku
plažu, idemo do one tvrđave da vidimo kako to izgleda. Čuli smo da ima neka plaža, se zove Ladies Beach, da je lepa. Vreme je prijatno, plus 21. Polako sezona i ovde počinje. Svakim danom ima sve više i više turista. Ništa, idemo se prošetamo da vidimo kako izgleda ova tvrđava. I evo nas, ovde smo se parkirali, došli smo do ove tvrđave, idemo sad malo da prošetamo da vidimo kako to izgleda. Da vidimo šta ima na toj tvrđavi. Evo ovde taksisti čekaju turiste, nekoga da klepe, da ga oderu. Ne pitajte me kako znam da je to rade. Brodići, turističke vožnje, evo ga je veliki kruzer. Na brodu bude i klopa i muzika i vozite na neka ostrva. Evo, došli smo ovde do ove tvrđave. Pogledaj cene, molim te. Za građane Turske, odrasla, 50 lira. A za strance, odrasle, 10 evra. Znači, za Turke 1 evro, a za nas 10 evra. 10 puta skuplje. Dobro, da znam kako treba kad dođu ovi Turci kod mene u Beograd. 10 puta skuplje nego za nas Beograđane. Samo da znam kako treba da se radi. E sad, pošto Turcima nećemo damo ovde 10 evra za ulaz, vidim ide put ovuda i ovde ima još jedno malo ostrvce, poluostrovo. Sad ćemo probati tamo da odemo, da vidimo da li možemo da dođemo do tamo. Ono deluje kao neko divlje ostrvo. Ajde, javljamo se ako stignemo tamo. Evo nas na nekoj privatnoj plaži, traže nam 30 evra po osobi da uđemo. Ali pošto smo rekli da smo iz Sirbistana, kako oni zovu Srbiju, za nas može džabe, znaju da smo mi sirotinje. Zato idemo da vam pokažemo ovu privatnu plažu, da znate šta da izbegavate u Kruševac. Ja kažem nešto ovdje. Kaži, brate, nešto, ali pametno da bude. Da, evo. Rekao si kratko, ali pametno. Da, ali evo kupio sam ja kameru, hoću ja da idem u youtubere. Dobro. Uložio sam novce, hoću ja da uzimam pare kao ti. Dogovoreno. Da mlatimo lovu zajedno. Pa nemoj zajedno, ti za tebe, ja za sebe, to. a ti da mi pomoguš u tomu. Pomoći ću ti. Da, ne znam da sam uzao pravu, dobru kamericu. Ekstra, odlično. Znači, zapratite Milana i Milan otvara YouTube kanal. Uskoro sve ovo i na njegovom kanalu. Autoprevoznik. Autoprevoznik, to je to. E sad da vidimo, mislim da je 30 evra po osobi mnogo, brate. Da dođeš, da provedeš dan na plaži ovde. Jeste ovo privatna plaža, pa jeste lepa, evo sad ću da vam pokažem. Plaža se zove Jade. Hello. First we want just a little bit walk, then we'll come to have some drink. Hello. Pa lepa je plaža. Što se toga tiče, ležaljke, vidiš ovde baldahini, suncobrani, ograđeno, ima ovaj ponton za skakanje, rentiranje kanua, restoran, klopa, muzika, ali da imamo vamo što ima. Da, vidiš, baldahini. Kaže, ako koristiš plažu ležaljke, onda je to 30 evra, ali nas su pustili ovako malo da prošetamo. Ali mene interesuje da li možemo mi da prošetamo gore do onog ostrava. Ajde da vidimo. I posle one privatne plaže malo smo se provozali, došli smo ovde na neku javnu plažu, zove se Ladies Beach. Ovde je ulaz džabe, boga mi ovde ima kupača. Evo ovo je za nas, Milana, ovde džabe ulazi. Tako je. A? Da vidimo gde se silazi. Idemo malo da pokvasimo noge. Ovako izgleda Ladies Beach u Kušadasiju. Dugačka je plaža. Sad ćemo da vidimo da li je voda ladna. Izaći ćeš na YouTube, ne sekiraj se. Ajde, ajde, marši nožicama, kupačice moja. Čuda ćemo napraviti. Došli smo malo da pokvasimo noge, voda je onako hladnikava. Ali eto, u Kušadasiju ova plaža pristojna izgleda, peščana je. Ladies Beach. Gore imate restorane, kafiće. Kada je sezona ovde izbaci one ležaljke, pa se plaćaju ležaljke, ali uvek bude mesta i da se baci peškir. Hoćeš ti da se kupaš? Koliko para mi daš? 10 evra ti dam skočiti vodu. Pa ne bi skočila za 100 evra, a ne za 10. Za 100 ne bi skočila. Ne. Za 1000 bi razmislila. Dakle mi 1000 evra.
Ako ti uđeš, ulazi djed. Ne, ulaziš ti, kako ja ulazim. Neću. Čekaj malo da se adaptira. Da se klimatizuje. Zatrči se, ajde. Eto, lepo je za decu, Pličak je daleko. I evo nas, završavamo dan proveden na plaži, malo smo se kupali, bućkali. Voda je onako, još uvek je hladnjika, spremamo se. Idemo malo do hotela pa će blejimo gore na terasi na bazenu. To je to, sedamo na motore do hotela pa se javljamo kasnije. I treba da odlučimo gde ćemo sutra. Sutra napuštamo Kušadasi pa da vidimo da li idemo prema Srbiji, da li se lagano vraćamo ili ćemo da nastavimo još dalje i dalje. Ajde, javljamo se. A, deki, brate. Kakva je voda sve što je mokra? Dobre. Aha. Znači, Zaronimo ovde i tamo da izdravimo do kraja ovo. ko ne može da izdrži, Plaća pivo. može. Može. Ajde. Ajde sad da plijemo, tamo i nazad. Ko izgubi plaća pivo? Mora pipneš tamo, pipneš ovde i to je kraj. Ko izgubi plaća pivo? Da, pa napićeš se. Ti ga završavaj. A on mnogo nešto gleda. To ne gleda. Ajde, mi ovdje, Janković, gubi, šta je ovo? Ja sam crko, buco, peštinsko disanje. Bežim, ja nemam snage. Jebot, idem u teretanu, vežbam, dižem ovo, ono. O, ništa, brate, izpomeđuje. Puje. Leo. Dobio sam ga u dve discipline, u ronjenju i u plivanju. I evo nas, završili smo sa kupanjem u bazenu, izašli smo ponovo da šetamo i prvo ćemo da kupimo parfeme, da se naparfemišemo. Šta smo kupili? Ček, samo nima. Najdugotrajniji parfum za leto. Šta je sad? Ček, samo nima ili ovaj, kaže Vesna, ovo je sad najatraktivniji. Ne može se odlučimo koji ćemo. Si znaš šta? Pa ne, nije ništa. I eto, kupili smo parfeme, sad kad sednemo na motore, pa kad se namirišemo, iza nas ima da sve samo da miriše. Super su parfemi, ovo ima i kod nas u Ušću i na Delci. I koja je cena? Pa ne znam koliko je kod nas, Da. ali ovdje su 10 evra. 10 evra parfemčić. A postojani su baš. Kaže Maja da su postojani. Rekao sam, ako me neko prati na TikToku, od Da. njih ja trošim u radnji 50 evra. Evo. Evo. Ali recimo to na engleskom, on mene ne razumeš, ja njemu pričam. Što su dobre patikice, vidi. Dior, Versace, Dior. Jebeš i mater ako ovi naši ne nabavljaju ovde i prodaju u galeriji po 5 puta skuplje ceni.
Džidža Bidža, Radnji, Satova, Zlatara. Kušadasi vam je jedan veliki buvljak. Best shop in Kušadasi. Turska roba, na izvolite. Sva sreća da putujemo motorima i da nemamo mesta u koferima više, jel tako Milane? Zamisli da smo došli kolima ili da si došli tvojim Amarokom, s onim gepekom onolikim. Znači, bankrotirali bi svi, jevi. Tako, fino je bilo ugašeno. Now, hello. Dobro, brate. Dobro, brate, dobro. Ej, patiki, fabrik, komši price, brother price. Eto, čuli ste, brother price. Pay less, big sale. Ali ove majčice, ovo se isplati kupiti. Znači, majčice su 10 evra, ima i za 5 evra, ima i majčice, trenerke, ta garderoba, sve ono što po Beogradu plaćamo dosta skuplje, ovde se to isplati kupiti. Zlato i nije toliko jeftino. Svi su gostoprimljivi, druželjubivi, svi hoće da se slikaju, da se snimaju, dobace neku reč. Tako da osjećamo se baš prijatno. Jedina sreća je to što nemamo mesta u koferima i što smo motorima došli. Inače bi nadrljali. A samo da ti kažem, treba nam kaiš za pantalone, to ćemo da stavimo odmah. Kaiš za pantalone, to odmah da turim na sebe, a? Dobro. Pogledaj, svi mašu, svi se javljaju. Svi su druželjubivi, gostoprimljivi. Turci bre pravi trgovci. Što imaš parfeme. Parfum. How much parfum? 10 evro parfum, vidi. Ništa, sad ćemo sesti ovde nešto da klopamo malo i da se dogovorimo gde ćemo sutra. Evo, odlučili smo se ovde da sedamo nešto da klopamo. Gde ću ja da sedam, pored tebe? Naravno, jo. I evo čovek nam je doneo hleb, vidi šta je ovo. Kaže, specijalan hleb za specijalne ljude. Probuši ga ljuškom, da vidimo da li će da se izduva. Hladit će se. Probuši ga, ajde. Dobro. I evo, stigla nam je klopica. Sve onako dosta jako začinjeno. Imamo ove popivce. I sad, posle dobre klope, moramo još malo da šetamo. I dobro jutro. Evo nas, 6. dan našeg putovanja na motoru. 7:30 je ujutru. Poranili smo da obavimo doručak. Pakujemo se, sedamo na motore i nastavljamo dalje. Pomalo je oblačno, ali nadamo se da neće biti kiše. Idemo još dalje, dublje u Tursku. Rešili smo da nastavimo da se vozimo sve ovako uz obalu mora i da napravimo danas još jedno 450, skoro 500 km. Idemo do mesta koje se zove Demre. Tu je sahranjen Sveti Nikola. Idemo da obiđemo crkvu Svetog Nikole. Tako da ostanite do kraja da vidite kako izgleda put od Kušadasija do Demrea i da vidimo kako izgleda ta crkva Svetog Nikole. Javljamo se opet kasnije na putu. Ćao! I evo nas, napuštamo Kušadasi. Vreme je prijatno, plus 21 stepen. Jeste malo oblačno, ali dobro, bar nije paklena vrućina. Kao što smo rekli, nastavljamo naše putovanje, ne idemo ka Srbiji, idemo još dalje, još dublje u Tursku. Danas se vozimo sve uz obalu mora i idemo do grada Demre. Imamo nešto više od 450 km. Zato smo i poravnili, 9 sati je ujutru po turskom vremenu, da stignemo u grad pristojno vreme. Želimo da obiđemo malo i crkvu Svetog Nikole. Kucali smo u navigaciju, izbegavaj autoputeve, mada ovi njihovi putevi su sve neke brze saobraćajnice, dupla je traka u jednom smeru, dupla u drugom. Jedina mana tog puta kroz Tursku je što je put prilično ravan, nema nešto puno krivina. Kad se budemo vraćali, verovatno ćemo opet ići nešto kroz Bugarsku. I mislim da će nam ovo biti najdalja tačka. Tako smo se dogovorili, od sutra krećemo da se vraćamo ka Srbiji. Ovde ima malo gužve, to je to za ovo javljanje. Ajde, javit ćemo se opet kasnije sa puta, kad bude nešto zanimljivo. I evo nas, vozimo se već sat vremena od Kušadasija, prešli smo 100 kilometara i ovako prolazimo kroz razna turska naseljena mesta, sela, gradiće. Evo jedan klasičan turski gradić, daleko od turističkih mesta, znači ovde nije turističko mesto,
pravi turski gradić. Sve to deluje sasvim normalno, ne znam, ima dosta, u svakom gradiću ima dosta ovakvih novih zgrada. Ništa neobično mi nije, dole su kafići, fast foodovi, evo, prodavnice, vidio sam i autoplaceve, polovnih kola, evo, jandarma, stanica policije, vi što je lepa. Bude tu i džamija, sa leve strane su privatne kuće, ovdje desno zgrade, soliteri, sasvim okej, ništa nije ono kao, jao, Turska, ne daj Bože, ne. Ja sam prijatno iznenađen, ima i tržni centri i benzinske pumpe, ma svega. Pogled zgrade što su lepe. Vidi se da su relativno nove, da nisu stare zgrade. Tako da sve mi je okej. Malo su vlažne ulice ovdje kao da je kiša tek prestala. Ima dosta i semafora ovdje, ne zaustavlja. Idemo, zeleno je. I eto, sad napuštamo ovo, ne znam koji je ovo gradić bio. To je to, nastavljamo dalje. Javljamo se opet nešto kasnije. I evo nas negde u Turskoj, ne znam ja tačno gde. Prešli smo jedno 200 km od Kušadasija. Ovde se namrgodilo. Imam osjećaj da smo se malo i popili, da je neka veća nadmorska visina. Temperatura je pala, oko nas su sve neke planine. Oblaci se spuštaju dole i prilično je hladno. Još uvek nema kiše. Mi se sve nadamo da ćemo da prođemo ispod ovih oblaka. Ali tamo seva je. Ali asfalt je dobar, vidi, nov put. Znači vozimo izbegavaj autoputeve. Ali ovaj put je ekstra. Samo se nadamo da ćemo da se provučamo ispod ovih oblaka bez kiše. Ali ne vredi, evo, upravo počinje poneka kap. Samo da vidimo koliko je ovo jako. Ako je preterano jako, morat ćemo da stanemo, pošto smo u letnjoj opremi. Da vidimo da li da oblačimo kišu. Tamo iz onih brda mi deluje da je vedrije nešto. Da vidimo da li možemo da se izvučemo bez pljuska. Boga mi pojačava se kiša. Ali ovdje nemamo gde ni da stanemo, nema ni nastrešica, nema ništa. Da vidimo iz ovog brda šta nas čeka. Ladno, ladno. 13 stepeni pala temperatura, sad 20 i nešto na 13. Ovdje i da nema kiše, ovdje bi bilo ladno. Ovdje se pojačava. Vedi, pada kiša sve jače i jače, morali smo da zastanemo, da obučemo bar gore kišnu opremu, jer ako se isprasimo i posle da vozimo po vetru, neće da valja. Evo kako žene uživaju na motoru, moramo mi muškarci da ih oblačimo. Deki, pomozi tvom pilencetu, tvojoj bebici. Ništa, oblačimo kišu i nastavljamo dalje. I evo nas, obukli smo se u kišnu opremu, sad možda pada šta hoće, možda vozimo. Ali znate šta je najjače? Što je izgleda kiša prestala dok smo se mi obukli. Nama treba bukvalno 15 minuta se obučemo i kiša prestala, pogledaj. E sad, tamo je vedro, a gledaj vamo kako je crno. Sad smo pitali dok tučina ovde, mi idemo dole prema Antaliji, ide se ovako pa se skreće tamo. Ništa, nastavljamo u kišnoj opremi, ako nam baš bude vrućina, stajemo da skidamo. Ajde, javljamo se kasnije na putu. I evo nas i dalje se vozimo kroz Tursku. Imamo još jedno 150 km do tog grada Demre. Svaki čas kiša, sunce. Pogledaj ovo, desno vedro, sunce, a levo opasno zajebani oblaci. Ja sad ne znam gde me navigacija vodi, ali ako nas bude vodila tamo, neće da valja. Gledaj ovo, prosto se smrači kad uđeš ispod oblaka. I evo nas, prelazimo neke turske planine. Sad sam video znak 1700 metara nadmorske visine. Temperatura je pala na plus 9 stepeni, da ne veruješ. 9 po kiši, boga mi hladno. Sad smo izašli iz nekog oblaka, ovdje nema kiše i nadamo se da će postati malo toplije. Ali pogled je prelep, veličanstven. Pogledajte jezero ovo, pogledaj ovo. Neverovatno, vidi brana. Osjećaju se dosta bočni vetrovi. Ne znam kako se zove ova turska plina. Posle ću da pogledam na Google mapama kuda sam prošao.
dur znači stop, to smo naučili. Levo, nema nikoga, ali ne znam biće ovo neka velika raskrsnica. Pogledaj, sve novo, nove ulice, uređeni trotoari, znakovi, linije farbaju. Ovde bar nema kiše, ali kad pogledam ispred tamo u daljini iza ovih brda opet neki tamni oblaci. Lepo je ovde, samo da je malo toplije. Da, eno gore crni oblaci, izgleda da opet idemo pravo ispod tih oblaka. Pogled tamo u daljini, spajaju se nebo i zemlja. Tamo je pljusak, sigurno ulazimo opet u pljusak. Već 3-4 puta smo ulazili u pljusak i izlazili. Izgleda da nas čeka još jedan. Kao da lagano silazimo sa planine. Evo gledam, temperatura je sad sa 9 skočila na plus 15, ali opet ispred nas kišni oblak. I do sad je bilo kišnih oblaka, ali sve iza vidim kao vedro, aj prođemo kroz njega, ali ovde, ovom oblaku ne vidim kraja. Ništa, javljamo se kad se izvučemo iz kiše. I evo nas po ovim turskim planinama. Naišli smo na neku kao malu pijačicu, ne znam ni ja šta je. Prodaju voće, povrće, med, kuvani kukuruz i čaj. Pada kiša, ubija, temperatura je na pojedinim mestima bila čak 9 stepeni. Odnosno samo 9 stepeni. Tako da smo pristali ovde, naručili po čaj. Čok. I sad čekamo da ovaj skuva čaj, da idemo tamo pored peći da se grejemo. Šteta što nije lepo vreme, ovde je lepa priroda. Pogledaj vodopad. Nego što pada, baš jako pada, pljusak. Da bar malo prestane. A sutra što je najgore moramo ovim putem i da se vratimo. Ili će da bude sneg ili će da bude sunce. Neki će da ostanu, a neki će i da se vratimo, ali tako? Ti gore, 1500 nešto metara. 1700 je bilo najviše sam vidio, da. Znate, ti voziš 1700 metara, evo 100 km voziš. Da. Sigurno vozimo 100 km, 1700 metara. 5-6 puta smo ulazili u pljusak, pa sunce, kiša, sunce. Sve tako nekako oblaci naiđu. Ništa, kraća pauza ovde, malo da se ugrejemo, pa nastavljamo. Imamo još sat vremena do mora, do mesta Demre. I evo nas, konačno smo se spustili sa planina, pustili smo se dole skroz do mora i sad ovako uz more imamo još jedno 15-20 km do grada Demre. Sve su ovako oštrije, malo krivine, ali more je prelepo. Ovde vidimo ima je dosta divljih plaža, neke se tek i uređuju, prave se kampovi. Eno tamo ispred nas se vidi neki grad, trebalo bi da je to grad Demre. Ništa, ajde javljamo se kad stignemo u Demre i kad nađemo hotel gde ćemo da se smestimo. I evo nas, konačno smo stigli u Demre, ovde sam se parkirao, našli smo super apart hotel, to je gore, mi smo na drugom spratu. Ja sam se već smestio, Milan će sada dođe. Milan je odmah pravo sa motora otišao da obiđe crkvu, a mi smo prvo rešili da se smestimo, sredimo, presvučemo, pa ćemo tek sad mi da odemo do crkve. Kako ti je prošao današnji put? Ludo i nezaboravno. Kiša, sunce, vetar, sneg. 4-godišnja doba. Da, danas je bilo i hladno, najhladnije je -9. Što lupaš? Ne, pardon, ne -9, nego +9. -9. A krenuli smo iz Kušadasija sa +20 i nešto, 21, 22. Juče smo se bukvalno kupali u moru na plaži, a danas smo se smrzavali. Ali dobro, tako to izgleda kad se putuje na motoru. Ajde sad da vam pokažemo razlog zašto smo uopšte i došli u ovaj grad Demre. I ovdje ista fora, za Turke je 100 lira. Thank you. A za strance 17 lira. I ovako izgleda ulaz u crkvu. Da vidimo kako izgleda ova crkva. Inače, ovo je jedno od najznačajnijih hrišćanskih svetinja u Turskoj.
Evo ovde možda vidimo otprilike kako je izgledao Sveti Nikola. Interesantno da u Turskoj ovako pravoslavni hram je ostao sačuvan i dobro je da oni to održavaju, a? To je sasvim okej, zar ne? Kuda se ulazi, ajde vidimo ovuda. Pogledaj. Pravoslavne freske. Ostaci. Sigurno je bio više puta rušen i obnavljan. Viš kako su napravili krov iznad da ga sačuvaju. Interesantno. Ovo je izgleda sarkofag gde je on bio sahranjen. Evo ljudi stavljaju neku paru za sveću. I ovdje je bio njegov grob sve do 1087. godine. I onda su italijanski mornari iz Barija ukrali njegovo telo i preneli ga u Bari, gde i danas počiva. Ali ovaj originalni sarkofag je ostao ovde u Demrevu. Danas je ova crkva pretvorena u muzej i zato se naplaćuje ulaz. Evo ovde još jedan sarkofag. Boga mi, velika crkva. Ovo je nešto kao crkveno dvorište. I što su sve kao neke grobnice bile. Gore je bio zvonik. Super stvar, baš sam ono prijatno oduševljen što su Turci sačuvali ovaj pravoslavni hram i čak su ga zaštitili od propadanja s ovim veštačkim krovom. Da vidimo ovamo što ima. Boga mi, nije malo. Koliki hodnici. Evo ga vuček neki. Kako on šetao ovuda nije mi jasno. Ograđeno je sa svih strana žicama. Išao neki kanali za vodu, ne znam šta je ovo. Ovdje gore ima neka galerija. Vidi ovo što je zanimljivo. Koliko li ovo staro je. Boga mi velika, ova hala mi se najviše sviđa. A? Velika, brate. Velika crkva. Ovaj deo mi se najviše sviđa. Ova prostorija. Eto, obišli smo crkvu Svetog Nikole, idemo sad ovde u ovu prodavnicu suvenira, možda kupimo neku ikonicu, neki suvenir, pa idemo nešto i da klopamo. Malo smo i ogladnali. Ajde, javljamo se posle. Ček prvo da vam snimim prodavnicu. Evo, Svetog Nikolu poistovećuju sa Deda Mrazom. Kažu da je on bio takav dobrotvor, delio poklone deci, da je nosio crveno odelo i da je imao dugu belu bradu. Svašta ovde ima. Idemo prvo da klopamo, pa ćemo ovde svratiti u prodavnicu. I evo, stigla je klopa, vidi koliki je, metarski poslužavnik. Ali devojke su toliko gladne da nemam vremena ni da snimim, odmah su navalile da jedu. Kažu, vožnja na motoru troši kalorije, sad moraju da nadoknade kalorije. I dobro jutro, evo nas, 7. dan puta na motoru, prenoćili smo ovde, mesto se zove Demre, skroz dole na jugu Turske, Antalijska oblast. Ovo su naši apartmani, super, ovo je neki apart hotel. Da ne veruješ, znači 30 € noć, a snimit ću vam kasnije kako izgleda apartman. Znači ima posebnu spavaću sobu, dnevnu boravak, terasu, kuhinju, sve uređeno. Motori su ovde bili parkirani i pošto nas je juče uvatila dobra kiša, a znate mene, ne mogu ja da vozim prljav motor, sad idemo da peremo motore. I kakav je štroka, prljav, sav. Čekam Milana da siđe, idemo zajedno tu do perionice da malo ispuškiramo motore. I pošto nam se ovde sviđa, smeštaj je ekstra, rešili smo da ostanemo još jednu noć ovde. Tako da ćemo danas malo da kuliramo, odmaramo. Da, u apartmanu imamo čak i veš mašinu. Uspeli smo i da operemo stvari, aktivni veš, prljave gaće, majice, tako da sad možda nastavimo još ovoliko.
To je to, puškiramo motore, pa se javljamo kasnije. I evo me ovdje u Turskoj, dao sam nekom Turčinu 50 lira da mi opere motor, evo on mi sad pere motor. Sad ćemo da ih ispuškiramo i bit će kao novi. To je bila pena, sad ćemo malo pušku. Biće to super. I evo ga, motori su oprani, sad je to skroz druga priča. I jedan i drugi. Inače, Milan je i sedište preradio, nije mu se svidjela ona bež boja, pa je brown neka bež boja, pa je stavio ovu crno sedište. Samo ga je presvukao. To je to, higijena je obavljena. Danas ne znamo šta ćemo, ovdje ćemo da kuliramo, da odmaramo malo. Idemo sad do apartmana, idemo negdje na doručak, pa ćemo da vidimo ako ima još neka znamenitost ovdje u ovom mestu Demre i to ćemo da obiđemo. Pa ćemo sutra da nastavimo dalje. Ajde, javljamo se kasnije opet. I posle doručka došli smo ovdje neki antički grad, Mira. Ono su tamo neke grobnice iz 4. veka pre nove ere. I neki grad antički. Nego ovo već počinje da bude na svakom mjestu i dosta mi smeta. Karte se kupuju svuda, ajde što se kupuju karte, platili bi karte. Nego za Turke je karta 100 lira, to dođe 2,5 evra. A za nas traže nam 13 evra po karti. Znači naš četvoro 50 evra treba damo da uđemo. A Turčin bi ušao za 10 evra. Tako da postaju malo bezobrazni i to mi smeta. To je diskriminacija. Tako da mislim da nećemo ući u ovaj antički grad. Evo odavde mogu malo da snimim. Tamo su pravili kao neke grobnice u tim stenama. I tu ima kao neka arena. Nije to veliko šetalište, ali 50 evra za ovo mislim da je mnogo. Da su stavili malo pristupačniju cenu, pa ajde. Ništa, malo će prošetamo ovde, pa ćemo da vidimo šta ćemo dalje. Evo malo da vidimo suvenire. Ima svašta da se kupi, da se vidi. Hoćeš da mi kupiš šalvare? I šta još? Dajre. I dajre? Da. A šta će... Šta će mi šalvare, šta će... Šta će ti crne kose i duge noge bose? Šta će ti šalvare? Šta će ti dajre? Da ti kupim šalvare i dajre? A kako ćeš da igraš? Aj pokaži mi kako ćeš da igraš. Pa onda neću ti kupiti. Ništa, tu je motor parkiran, idemo dalje. Ovo već počinje malo da mi smeta, ovo što za turiste jedna cena, za Turke druga. Ajde je to nešto pristupačno, nego naš četvoro treba da damo preko 50 eura da uđemo. Generalno Turska nije skupa, smeštaj smo plaćali, evo sad ću vam pokažem smeštaj ovdje, 30 eura noć, znači da se usereš kako je dobar. I veš mašina, i mašina da suduje, ceo bre stan, apartman, ceo kuhinja, terasa, spavaća soba, pokazat ću vam kasnije. I kroz celu Tursku smeštaj, prosek smeštaja nam je 40 eura, znači najskuplji smo platili 45 u Kušadasiju sa doručkom. Znači nije skupo, gorivo je jeftino, hrana onako džene, zavisi gde sedneš, ali ovi posete ovim muzejima, tvrđavama, tu deru, to je skupo. Ništa, to je to, javljamo se kasnije. I evo nas, 8. dan puta na motoru, još jednu noć smo prenoćili u ovom gradu koji se zove Demre, motori su spakovani i danas nastavljamo dalje. Nikad nisam bio dalje od kuće nego ovaj put, čak 1800 km. I danas smo rešili lagano da idemo prema Srbiji. Ajde, oblačimo opremu, pa vam usput pričam plan puta. Ostao sam još dužan da vam snimim sobu, to ću sad da brzaka. Ajde, vidite sobu. Evo ovako izgleda apartman, evo Maja se oblači. Više nego pristojan, komplet kuhinjica s velikim frižiderom, mašina za sudove, dnevni boravak sa trpezarijom, spavaća soba i ovdje lepo kupatilce. Imamo i terasu, velika pristojna terasa, tako da smo bili prezadovoljni s ovim smeštajem. Eto, 30 evrića noć, da ne veruješ. U Italiji ovakav smeštaj ne smijem ni da zamislim koliko bi bio. Isti ovakav je i Milanov apartman, sve na istu foru. To je to, sedamo na motore, javljam se usput da vam kažem koji je danas plan puta. I evo nas, napuštamo grad Demre, bilo nam je ovdje prijatno i udobno. I danas lagano krećemo da se vraćamo ka Srbiji. Pošto smo 1800 km daleko od kuće, naravno da ne možemo u cugu,
ali ćemo se truditi koliko toliko da ubrzamo, da ne bude baš opet 8 dana, nego ako možemo to iz 2-3 dana da stignemo do kuće. I gledamo na karti, sad kad krenemo nazad, relativno usput nam je i Pamukkale, tako da smo rešili da svratimo malo i u Pamukkale, da vidimo te bele terase od Krečnjaka, pa ako bude prilike možda se vozimo i balonom. Ništa, vatamo pravac ovuda prema Antaliji, pa se onda skrećemo levo, idemo gore preko ovih brda prema gradu Denizli i tu pored Denizlija je i Pamukkale. Imamo skoro 300 km danas vožnje, nije strašno. Danas je vreme prijatno za vožnju, evo, plus 22 stepena. Evo ga znak, napuštamo Demre. Inače, Demre je isto na moru, postoji tu i plaža. To je to za ovo javljanje. Ajde, javljamo se kasnije sa puta kad budemo pravili neku pauzu. Ovaj deo puta je lep za vožnju, ima dosta krivina, a sve tako vozimo uz more, sa lepim pogledom. Tako da ostavit ću vas malo da uživate u ovom delu puta i vi kao što uživam i ja. Prvi put sam zakačio. Eto, odvozali smo ove krivine. Bilo je onako malo izazovno. Prvi put mi se desio da sam dole zakačio ovaj puzaster u asfalt. Nije mi se to nikad dešavalo do sada. Ali eto, zbog tako oštri krivina, samo od sebe je došlo da i levi i desni u jednom trenutku zakačim dole o asfalt. To je otprilike neka valjda granica dokle motor može da se obara. Ništa, odvajamo se sad iz ovog grada levo gore prema planinama, pa se javljamo kasnije na nekoj pauzi. I evo nas na prvoj pauzi, pošto idemo preko istih planina preko kojih smo i došli. Stali smo opet ovde na ovu pijačicu. Sada kada nema kiše, mnogo je bolja atmosfera. Ovde ima neki izvor vode i samo su razvukli creva svuda i svuda curi sveža voda za piće. Ovo se meni sviđa, ovo je ono izvorno turski, nije turističko mesto, pogledaj. Prodaje se kukuruz, kafa, čaj, sad smo popili čaj. Neka mala turska pijačica, sveže voće, povrće. Evo, vidi trešnje, kod nas trešnje 1500 dinara, ne znam pošto su ovdje, pitaću posle. Ovo je kao restorančić, ima se pojedu ćufte, čorba. Non stop se kuva vruća voda u kazanu, voda stalno vri. Evo ga jedan mladi kangal. A tu su i mačke neizostavne u Turskoj. Baš ima puno mačaka ovdje u Turskoj. Tamo ima i WC uređaj.
simpatično. Sviđa mi se ovako ovo iskonski tursko, kad nije ono turističko mesto. To me privlači da vidim. Da je gore neke stene, koliko to ide visoko. I tu izvire prirodna voda. Stavili su ova creva, pumpe i svako je razvukao jedno crevo do sebe. Do svog lokala. Eno ga naš drugar Abe, on nam je spremao kafu, čaj. Gde si Abe? Ovo ne zna i ne ume, ja njega stvarno ne razumem! Da, I evo nas i dalje na turskim planinama. Skoro smo došli do oblaka, stalno vozimo uzbrdo, već nekoliko kilometara. Nema žive duše na putu, samo ja i Milan iza nas. Ovde je temperatura pala na 12 stepeni, ali pogled je odavde neverovatan. Pogledaj, 1700 metara nadmorske visine. Oh my god, kakav pogled. Kakvo prostranstvo, kakva pustinja. Meni je interesantno ovo da nema žive duše, nijedan auto ne ide ni tamo ni vamo. Ne znam, mene privlače više ovako planine nego nešto to vožnja uz more. Ja se oduševljavam ovako s ovim visinama i kad se pogled pruža u nedogled. Ovo belo što vidite, to su sve plastenici, znači duž celog puta ih ima u nenormalnim količinama, znači na svakom ćošku su sve plastenici i unutra oni gaje povrće. Verovatno bez tih veštačkih uslova ne bi opstalo na ovim temperaturama. Verovatno je ovde leti pakao vruće, zime su hladne, tako da duž celog ovog puta viđamo ove plastenike svuda. Sad imam osjećaj da se lagano spuštamo. Pogledajte oblaci kako su nisko. I evo nas na pauzi. Vidjeli smo usput ovaj restoran, bilborde sa svežom jagnjetinom, deluje pristojno, imaju i parking. Tu smo se parkirali, idemo sad unutra da klopamo. A vidi kakva je ova sveža planinska jagnjetina. Ček da vidim da li mogu odavde da snimim. Ali miriše. Šteta što ne može da kamera prenese miris. Idemo sad unutra, sednemo pa da klopamo nešto. I evo, posle one sjajne klope i one jagnjetine, razvalili smo se, stvarno je klopa bila ekstra. Nastavili smo putovanje, sve vreme smo uglavnom vozili nekim brzim saobraćajnicama ili jednim delom autoputem, tako da nije bilo ništa zanimljivo. Prosto sam počeo da dremam na putu koliko je bilo zanimljivo. I malo po malo, evo, skoro smo stigli do grada Pamukkale, prošli smo i Denizli i evo još 6-7 km do Pamukkale. Evo ovdje se vidi tamo u brdu da se nešto beli. Ne znam da li je to. Šta se bijeli u gori zelenoj? Da li je snijeg ili su labudovi? Snijeg nije sigurno, već bi otopio. A labudovi nisu, nema teorije. Stigli smo na Pamukkale, sad ćemo ovdje da pristanemo da se raskomotimo. Sad ćemo sedemo negdje, popijemo kafu i da vidimo kako ćemo dalje da nalazimo smeštaj ili šta već, dogovaramo se. I evo nas, stigli smo u Pamukkale. Iza mene vidite bele stene. Idemo da vidimo sad nađemo gde je ulaz u Pamukkale. Smestili smo se u hotel na brzaka. Odmah smo se presukli u Bermude i idemo do Pamukkale. Evo to ovako izgleda. Vreme je malo oblačno, nema baš nešto sunca, ali dobro. Dosta ljudi ima, kolona ljudi se penje gore. Sad smo se raspitali, kažu 30 evrića ulaz, pa ti vidi. Šta ćeš? Rešili smo da uđemo, zato smo i došli. Prvi put smo ovde. Evo ovako to izgleda na slikama, sad ćemo da vidimo i uživo da li tako izgleda.
I evo nas, ušli smo u Pamukale, platili smo ulaz 30 evrića po osobi, pa ti vidi. Čekamo Milana i Bucku, idemo gore da prošetamo, da vidimo gde su ti bazenčići mali, gde su te vode od krečnjaka, terase. Prenećemo vam iz prve ruke utisak da li se isplati doći ovde i dati 30 evrića po osobi. Ovde ima još neko jezerce sa patkicama. Sad će Milan da ide dole da vata patke. I evo nas, popeli smo se gore na vrh. Generalno ništa posebno. Onaj mali mikrofon što držimo oko vrata pao mi je pravo u vodu. Trenutno ne radi, a da li će da radi kad se osuši, ne znamo. Majo, što su ti prljave noge tako? Krečila sam. Šta krečiš? Završavamo lagano posjetu ovde. Ja ne mogu, znači noge sam isekao na sve strane, moramo papučama. Svi idu bosi, ali ne vredi više. Nemam više snage ni volje da idem bos. I završili smo posto, evo sad gledamo gde smo bili skroz gore na vrhu. Sad smo malo i ogladali, sad bi nešto mogli da jedemo, a? A hotel nam je odmah tu u blizini. Ovdje je hotel 50 eura sad doručkom. Sobica onako mala, ali pristojna. Evo, sešćemo ovdje u ove kočije. Idemo da se vozimo. Opet ti jebo. Halo? Hello, šta ćeš ovdje? Ovo neće da bude sve pare. Ovo će sve pare da mu uzme. Opet to je, danas smo pili kafu kod njega. Evo ljudi, autoprevoznik i njegove patkice. To mi tamo i čuvam, eno tu je. Tamo čuvaš, gajiš patkice, da. Tako je, a oni se pitaju odakle mi patkice. Da, imaš ti patkice koliko hoćeš. Celu farmu patkice. Đuro, patak, Đuro. Alo, majstori mora da pripaze, koji je sledeći. To je to za danas, završavamo s današnjim danom, idemo u hotel da odmaramo, sutra moramo da poranimo. U 5 ujutru dolazi kombi po nas i vozi nas da letimo balonom. Biće to jedno nezaboravno iskustvo. Zato ostanite do kraja da vidite kako izgleda vožnja balonom. I dobro jutro. 5 sati je ujutru. Danas smo poranili, a? Evo iza mene se vide Pamukale. Poranili smo, čekamo da dođe prevoz po nas, idemo da se vozimo balonom. Dođi, Majo. Onako, jutro je hladnjikavo, još sunce nije izašlo, zato smo poranili, trebalo bi da u vazduhu vidimo izlazak sunca. Jao, kako romantično. Je li romantično? Da. Jesi uzbuđena? Strašno. Nisam mogla da spavam noći. Ili imaš frku? Tremu? Nije valjda da se plašiš? Plašim se. Plašim se visine. Ma nije strašno. Dobit ćeš padoža. Ništa, ajde javljamo se kad dođe kombi po nas, prevoz, ne znam kako dolaze po nas. Pa nas voze, čekamo Milana i Bucku da i oni izađu, oni još spavaju, sad će i oni da izađu, spremaju se. Javljamo se posle. I evo stigo je kombi po nas, idemo da letimo balonom. Milane, imaš tremu? Ja? Da. Stavio sam liču. Bucka? Pasoš stavljam u usta. Pasoš usta, što? Da znaju ko je. Ti Maja? Meni top. Tebi top. Gdje izašao je? Ovo je ovdje, a ne plati jedan. Milane, sedi. Teraj. Imam kategoriju. Imamo sve, samo Sad imamo sve, jel? sedi i cepa, idemo bre sami do Beograda. Za Beograd, s firmom Krstić. Pa ti si već... S firmom Janković. Sad ćemo da vidimo da li ima još ljudi. Opa! Još troje. Ove su teške, nećemo moći da poletimo. Nema šanse. Good morning. Good morning.
U što imamo ekipu, brate, 50+. To je tvoj kalibar. Ovo baš i ja zaboravim da sam i ja 50+. To sam skroz smetno suma. Za Beograd, svi su čuli, Amerika i Evropa. Majstor kasni, brate. Evo kompanija s kojom letimo. Ako se ne vratimo da znate ko je kriv. Ništa, javljamo se kad stignemo da vidimo kako to izgleda. Evo izašli smo iz kombija. Evo baloni se naduvavaju. Buka je nešto veća, verovatno zbog ovog toplog vazduha. Ima dosta balona, sad ćemo da vidimo koji je naš. Nemoj da ga potepaš! Šta bi? Ćeš da se predomisliš? Sad će korpa se ispravi. Gledaj, gledaj. Boga mi, nisam očekivao da su ovako veliki baloni. Velika je i korpa. Jasno mi je kako ide gore i kako se spušta dole, ali mi nije jasno kako upravlja sa ovim. Like this? Goodbye. Problem? No problem. Evo dobro. Goodbye. Dođi pio da proviriš. Ne moram da vidim. Joj, ti odi onaj. Gdje će vada toliko visoko? Ostane se jebala. Neki recimo da stiđe. Neki recimo da se spusti. Majstore, ne moraš baš ovoliko. Neki ti jedini znaš od engleski. Potajne se jebajte, brate, mora toliko visoko. Šta si prebledala? Ma i meni ovo nije trebalo, majke. Nije. Muska je prebledela, gotovo je. Snimi onaj tamo gore, ne znam da se krenem. Nema ga, ona je nestao. Čuti, ovi dole još nisu poleteli. Evo, jučer smo ovde šetali po ovim terasama. Voda je onako kao topla, moraš boz da ideš. Ja sam jednom trenutka obuku papuče, pa su prišli oni redari da mi zamere da sam morao da se izujem. Interesantno je ovo, može da se preporuči za adrenalinske zavisnike da dođu da se provozaju balonom. Neobično je kad si ovako visoko, gore je mir, tišina, samo se čuju otkucaji naših srca. Devojke, kako je? A? Okej. Ne vidimo ništa. A? Nema straha. Da, nema, ti si lavica. Lavlje srce. Eto, sad možda čekiraš da si ovo preživeo. Dođi gledaš romantičan za izlazak sunca. Pa gledam, bilo ali nešto nas mnogo. Vidi kako je romantično, pogledaj. Sljedeće godine idemo u Kapadokiju. Kažu da je tamo lepše izlazak. I skuplje. 3 puta. I 3 put skuplje.
Okay, sunrise time. Sunrise, Good yes. morning for us. Tequila sunrise. Evo, vozili smo se skoro sat vremena, u stvari puni smo. Treba da sletimo, da ga na Nišani, da sletimo pravo na prikolicu. Evo dole ona trojica treba da nas hvataju. Geri alabilir bir geleceğiniz mi İpakçı? Znači ovo mi je nevjerovatno da mora da na Nišani korpu pravo na prikolicu ovu da sleti. Ako to uspe, svaka mu čast. Imamo problem, rekao nam je da legnemo, sad ćemo sletanje će da bude malo zajebano. Ako mi ne pomognemo njemu u sletanju, niko neće. Rekao nam je da svi legnemo dole. Boss, problem? No problem. No problem. Okay. No problem, wake up. Wake up. Oh, thank you. Because my team, they are helping us. Uče konopcima da tako. Uhvatili su nas kanapom i sad nas vuku pravo na prikolicu. Kako su nas vuku? Izgleda će da sletimo pravo na prikolicu. Okay, please sit, everybody sit. Idemo u grmlje sad. Sit, everybody, Sad please. će bude prevrtanje. Kažem, evo idemo u travu. Pravu travu. Milane! Toliko to. Krokodili, da li ima? Sletili smo u neko žbunje. Boss, problem? No problem. Okay, wake up. Ovo je samo boss problem. Evo vidi. U grmlje smo upali, neki. Milan svaki čas pita ima problem. Kako nema problem, gledaj u grmlje, ali trsku neko smo upali, evo. Malo pre ste smijeli onom balonu u šumi. Preživjeli smo. I posle uspešnog sletenja sad imamo kao šampanj party, samo što je bezalkoholni šampanjac. Okay, after the flight, we have a celebration. Everybody enjoy our flight? Yeah. Now, we are celebration because we stay alive after the And now it's champagne party. We make for you champagne shower. Please don't escape. Sad će vas isprskaju. Do you want shower? I don't want a shower. I have shower last night, yeah. Oh, champagne shower is best. Okay, you ready? I am ready. One. Şampanyalar elim alışmış. Yok sen elin değil o. Sen elin kötü olmuyor. Yani böyle bir şey yok sende. Thank you. Teşekkürler. Živjeli? Ajmo društvo. Ajde sad onaj kako si ono bre, bumerang, to. Čekajte bumerang, hoćete? Ajde, ne mora da pijem. Thank you. Thank you so much. Eto ljudi, vidjeli ste kako izgleda vožnja balonom. Nije loša fora, preporučujemo. Na kraju imate i žurku šampanjca. Sokić neki, bezalkoholni. Evo da ćemo posaditi tip. Tipni ih, Milane. Evo, tip. To je to, završavamo ovdje sa vožnjom balonom. Evo je korpa. Evo ga balon, još uvijek se nije izduvao. Idemo sad na doručak u hotel. Sedamo na motore i danas nas čeka naporna vožnja. Krećemo lagano prema Srbiji pa ćemo da vidimo dok će da stignemo. To je to, sve u svemu, ovo je bilo zanimljivo. Napuštamo Pamukale, evo još jedan pogled na Pamukale i idemo polako prema Srbiji. Krenuli smo da se vraćamo.
daleko je mnogo odavde direktno da stignemo do kuće, tako da ćemo da vidimo, ne znam, idemo prema Srbiji pa ćemo da vidimo gde ćemo prenoćimo. Imamo dve opcije, opet na Dardaneli i most kod Čanakalea ili preko Istanbula, ali tu da nam je mnogo daleko, obilazimo, ili na neki trajekt da idemo, ali ne znam kad su polasci trajekta, tako da ćemo najverovatnije opet ići na Čanakale i na most Dardaneli. Poronili smo 9 sati ujutru, danas je toplo, bit će prijatno za vožnju. Evo, u 9 ujutru je plus 20, sunčano, vedro, danas bi trebali da uživamo. Sve u svemu zanimljivo iskustvo, vožnja balonom je okej, ali nije tako ni jeftina, šta znam, 85 eura po osobi, ali sam čuo da je tamo u Kapadokiji to još 2 do 3 puta skuplje, da je tamo 250, pa čak i 300 eura traže za vožnju balonom. Tako da eto, ako ste na ovom putu, u ovom kraju, preporučujemo da se provozate balonom. Lepo je i zanimljivo iskustvo. Ništa, stajemo na prvoj pumpi da sipamo gorivo i danas pičimo ka Srbiji, gledamo da što veću kilometražu napravimo, da što više smanjimo put do kuće. To je to, javljamo se kasnije opet na putu. I evo nas, prošli smo Čanakale, relativno brzo smo došli do Čanakale, pa smo rešili da nastavimo dalje prema Srbiji, što bliže možemo da dođemo, tako da nastavljamo, prelazimo most preko Dardanelija i gledat ćemo da uđemo bar u Grčku, pa ćemo vidjeti, verovatno ćemo možda negde u Grčkoj prenoćiti večeras. Ovde je baš toplo, plus 30, toplije nego što bi želeli. Većinom je bio autoput, u stvari nije to autoput, ali sve su onako dve trake, kao neka brza saobraćajnica. Evo, kao ovdje što vidite, sve ovako dve trake, ali ovo se ne plaća. Eno, ja odavde već vidim most preko Dardanelija, sad ćemo to preći i da stignemo do granice. Onu kaznu što su mi pisali, ne znam, u Izmiru, nisam platio ništa, da vidimo ovdje ipak na granici da li treba da se plati, mislim, verovatno treba. Streli smo neke bajkere iz Kruševca i oni su dobili kaznu, ali su platili direkt na granici. Tako da sam i ja rešio da platim baš na granici. Pa ćemo da vidimo kako ćemo da prođemo. To je to. Javit ću se kad budem prelazio most i kad budem stigao na granicu. I evo nas, prelazimo most preko Dardanelija. Ponovo napuštamo Aziju i ulazimo u Evropu. Sad će lakše da se diše kad budemo bili u Evropi. Ovdje na kraju se plaća prelaz preko mosta, u turskim lirama se plaća i to je otprilike 5 eura. I evo nas, posle današnjih 600 km vožnje, upravo stižemo na granicu, izlazak iz Turske. Sad ćemo vidjeti kako ćemo proći, pošto imamo onu kaznu za saobraćajni prekršaj. Sad ćemo da vidimo šta će da nam kažu. Nemam pojma, kaže da produžim. Oni imaju 4 šaltera. Sad ćemo da vidimo gde ćemo mi. Ne vredi, nema šanse ja ovo da čekam, mi smo obišli sve ove Turke, Grke koji li su već. Ništa, da ne bi ja ovako snimao u prazno, ljudi, ja ću da ovo izgasim, skinem kacigu pa ću da vam javim kako sam prošao, šta se desilo.
da li ima ovde, znači kaznu nisam plaćao nigde u Turskoj, moguće da ovde ima na granici neki šalter gde se plaćaju kazne, pa ćemo da vidimo. Aj kad prođem, javljam vam kako sam prošao. Jedino ako ne prođem pa završim u nekom turskom zatvoru. Čuo sam da su turski zatvori zajebani. I evo ljudi, prošli smo granicu, nisam imao nekih većih problema, znači u gradu Izmiru zaustavila me saobraćajna policija i napisali su mi kaznu zbog brzine 2600 ovih lira, to je otprilike oko 40 eura. I kao da platim u nekoj banci. Ja nisam plaćao nigde, čekao sam dođem ovde na granicu, pravio sam se lud, ponovo sam dao saobraćaj i oni su videli da imam kaznu za brzinu, ali platio sam direktno na šalteru tu gde su gledali pasoše, imaju čitač za kartice, ali tu sam platio 1600 lira, to je oko 15 eura. Evo su Turci, evo su Grci, pogledaj kako stoje jedni preko puta drugih, naoružanih i gledaju se. Turci i Grci se baš ne vole ovde na ovoj granici. Tako da eto, ako vam pišu kaznu u Turskoj, nemojte da plaćate dok ne dođete na granici. Bez problema se plati na šalteru, imaju čitač, prineseš karticu, platiš i samo pičiš dalje. To je to, ulazimo sada u Grčku i ne znam, vidjet ćemo gde ćemo, u koje mesto da stanemo. I verovatno ćemo večeras u Grčkoj prenoćiti, pošto smo do sada ubili već preko 600 km, do 400-450 je okej, već zadnjih 150 km mi uopšte ne prija vožnja, počelo i dupe da me boli, i kolena i sve, vrućina je velika postala i mislim da smo ja i Maja oborili rekord s ovih 650 km, do sada mi je najviše bilo 550 u jednom danu. Stojimo ovde, čekamo da uđemo u Grčku, pa ću se javiti kasnije sa puta, vidjet ćemo u koji grad ćemo da se smestimo. I evo nas, ušli smo i u Grčku, minut 2 zadržavanja, nego jedna ispravka, ono 1600 lira nije 15 eura, nego 40 eura, znači eto, kaznu sam otprilike platio 40 eura, što opet značajno jeftinije nego u Hrvatskoj ili u nekim zemljama Evropske unije. Podnošljivo. Sad, normalno ne možeš baš da voziš motor i da voziš sve po ograničenjima. To je baš malo teže, ali dobro. Uglavnom napustili smo Tursku, ušli u Grčku i sad ćemo da idemo u neki gradić, tu ćemo stati da prenoćimo. Ajde, javljamo se kasnije. I evo nas, smestili smo se konačno u gradu Aleksandropolis. Ovde je naš apartman, ovde je dvorište, tu je motor parkiran, preko puta crkvice. Eto, tu smo parkirali bajk, a tu smo smešteni. A Milan i Bucka su jedno 100 metara dalje, tamo nismo mogli da nađemo u istoj zgradi, ali evo ih, već su stigli do nas. Tako da idemo sad nešto da klopamo. I evo nas, 10. dan puta na motoru. Ovde smo prenoćili, bilo je prijatno i udobno, spakovali smo se, motor sam isterao napolje. Možeš misliti, našli smo Grka koji govori srpski, koji je studirao u Beogradu u Zemunu, poljoprivredni fakultet, i on nam je pomogao da nađemo ovaj smeštaj. Mi smo bili smešteni ovde, Maja i ja, a Milan i Bucka 100 metara napred. Sad idemo se nađemo sa njima i idemo na doručak. I nastavljamo naše putovanje dalje. Ali nećemo više voziti 650 km u danu kao juče. Boga me, bilo je naporno. 400-450 je okej. Sve preko počinje, boga mi, da smeta malo. To je to. Idemo na doručak, pa vam usput pričam kakav je plan puta za danas. Ali svakako idemo ka Srbiji. Lagano završavamo ovu našu avanturu. Ajde, javljamo se kasnije. I evo nas, napuštamo Aleksandropoli. 10. dan puta, vraćamo se lagano ka Srbiji, ali nam je mnogo da direktno odavde idemo do Beograda, jer juče smo se baš umorili, juče smo prešli 650 km. Meni i Maji je to bio lični rekord da u jednom danu pređemo, nikad nismo toliko prešli. Kao što sam već rekao, 400-450 je okej, posle toga više nije uživanje vožnja motora, a mi vozimo motor da bi uživali. Tako da smo danas rešili da idemo opet preko Bugarske. Ako uspijemo da nađemo neke krivine, idemo na planinu Pirin i grad Bansko. I tu bi trebalo u tom gradu Bansko da prenoćimo poslednju noć i sutra da stignemo kući. Ovde ćemo izaći na autoput
lagano autoputem do Kavale i onda se odvajamo desno prema mestu Drama, Sereš, excuse my French, nisam opsovao, nego se tako zove gradić u Grčkoj, i ulazimo u Bugarsku i vozimo se prema planini Pirin do grada Bansko. To je plan za današnju vožnju. Javljamo se kasnije opet sa puta kad bude nešto zanimljivo. Ćao! I evo da se javimo ponovo. Vozili smo autoputem sve do Kavale, tu smo se isključili prema mestu Drama i sad treba ovuda između ovih planina da pređemo i da uđemo u Bugarsku. Temperatura je ovde velika, plus 32. Nadamo se sad kad počnemo gore da se penjemo da će malo i temperatura da padne. Jednom sam išao kolima ovuda, mislim da granični prelaz je prolaz kroz tunel. S jedne strane je Grčka, kad se prođe kroz tunel trebalo bi da izađemo u Bugarsku. I sada bi već trebalo da nema tu pasoške kontrole. I evo nas, trebalo bi da smo par kilometra ispred granice. Sad ćemo da vidimo kako izgleda ovaj prelaz između Grčke i Bugarske. Gledajte kako ovo izgleda. Prazno, nema nigde nikoga. Može da se vozi slobodno. A nekad smo sve ovde stajali i čekali. I tako je, ulazimo u tunel. I sa druge strane tunela trebalo bi da je već Bugarska. Tunel grčko-bugarskog prijateljstva. Welcome to Bulgaria, evo nas. Republic of Bulgaria, ali ovdje nema nikoga. I sada već znamo, za Bugarsku nam ne treba vinjeta, obavezno je dnevno svetlo, pa super je ovo fora što nema zadržavanja. I vidi ovdje, nov asfalt. Malo da ispravim kolena i da se rashladim. To je to, do Banskog još 65 km. Ajde, javljamo se kad stignemo u Bansko. Znači, Bansko je na planini, to smo već rekli. Nadamo se da će biti malo prijatnija temperatura, da neće biti plus 30 kao ovdje. Evo nas u Bugarskoj još 15-20 km do Banskog. Cijelim putem glanc nov asfalt, krivine ovako ima i oštrih i blagih. Baš je ono uživanje za vožnju. Ja volim ove duge i brze krivine. Kad se namestim pre krivine, telo, položaj i kad lepo uđem, koliko god da je oštra, prolazim.
Ništa, evo za par kilometra stižemo u Bansko, ajde javljamo se kad stignemo pa da vidimo u koji ćemo hotel da se smestimo. I evo nas, stigli smo na planinu Pirin u grad Bansko. Na vrhovima još ima snega, da ne veruješ. I smestili smo se evo ovde, Grand Hotel Bansko. Stvarno vrhunski hotel. Pošto nam je ovo poslednja noć na putu, rešili smo da damo sebi malo oduška i da se častimo. Tako da smo ušli u ovaj hotel Grand Bansko, koji je all inclusive. Milan je ovde na prvom spratu, ja sam gore na drugom. Već smo obavili ručak, stvarno, znači nema šta nema, samo što nema ptičije mleko. Vidjet ću kasnije da vas snimim, da vidite kako izgleda večera. Motori su ovde parkirani, ispod terase, tu je, kaže, bezbedno pod kamerama. O, Milan je išao svoj da opere već, sredio ga, vi kakav je. A moje je još od bubica. Ja ću možda kasnije. Se umorio danas, Milane? Danas top vožnja, a? 300 km ko čale. Sad vam pokažem unutrašnjost hotela. Vamo je kao lobby bar. Rekli smo da imamo all inclusive, znači piće, hrana. Već smo popili sok, kafu. U tom pravcu je restoran. A sad evo me u liftu, idemo u sobu. Da vam pokažem sobu kako izgleda, pa ćemo najverovatnije ići u spa centar malo. Evo, ovo je naša soba A22, ovako tablic stoji kao na ulazu sobi. Soba je ekstra. Ovde ima orman, kuvalo za kafu, dole ima mini bar, sve je uključeno što ima 2 piva, sokovi, voda, čokoladice, sve to može da se koristi. I boga mi, baš velika soba, vi kolika je. Evo, tu su nam sad stvari kacige, malo pre smo ušli u sobu. Kupatilo, ogromno, pogledamo. I koliko kupatilo. Evo, tu sam i ja, kupatilo sa nekim romantičnim svetlom. Nema jače svetlo, ne znam, ako budem imao potrebu da se brijem, kako ću da se obrijem. Naravno, peškiri, bade mantili, stvarno je ekstra. Imamo i čak i terasu. O, tu je Maja, gde si Majo? Šta radiš? Spremila se za spa centar s pogledom na planinu Pirin. I motori su tu parkirani. I evo nas, spremili smo se, obukli smo bade mantile i sada idemo pravo u spa centar, malo ćemo da se kupamo, malo ćemo da se kupamo. Eto, samo da vam preporučim, ako ste slučajno u prolazu kroz Bansko, Grand Hotel Bansko, i nećete se pokajati. I evo nas, poslednji smo gosti u bazenu, a bazen radi do 9. Sad je pola 9, imamo još pola sata. To je to, ljudi, vidjeli ste kako izgleda spa centar. Jedan od boljih spa centara u kojima smo bili. Ništa, idemo sad u sobu, se tuširamo, spremamo se. Idemo na večeru da vam pokažem šta je večera, znači sve ima. Samo što nema ptičije mleko. I riba, i piletina, i svinjsko, i govedina, i junetina, sve živo. I suši čak ima u restoranu. Milion salata, slatkiša, voća. Ja ne znam kako se njima isplati sve to da spremaju. Sad ću da vam pokažem kako izgleda večera u ovom hotelu Grand Hotel Bansko. Vidimo se na večeri, čao! I evo nas, sada krećemo na večeru, sad ću vam pokazati šta sve ima ovde da se jede u ovom hotelu. Pogledaj kakav je hodnik za večeru. Znači nešto nevjerovatno, ja ovo nigdje nisam video ovakva klopa da je. Prvo pogledaj kolika sala, klimatizovana. Ovdje ima piće, se uzima kafa, čak i pivo daju. Ima i sladoled, kafe, sokovi, pogledaj ovo. Čak i hrana za bebe, znači da ne veruješ. Nevjerovatno. Da imamo šta je ovo, pileće meso, jagnjeći ćufte, pomfrit,
Šark, ajkula je, meso od ajkule, strašno. Grilovano povrće, piletina neka, pečena piletina, vidio. Razni sirevi, začini, salate, ovdje čorbica, vidio pršuta da sjackaš da jedeš pršuta. Milion vrsta hlebova, ja neke hlebove nisam ni vidio u životu, vidio. Pizza, pečeni krompir, tursko meso, piletina, svinjsko meso, teleće meso, povrće, crni pirinač, beli pirinač, gledaj. A najjača fora, pogled med, saće i dole med da zimaš. I ovdje gledaš kuhinju, kuvare kako spremaju klopu, pogled tamo. Suvo voće, pribor, kolači, torte, puding, sutlijaš, vidio. Vidi koji kolači, gledaj, kao na slikama, voće. To nije sve, vidi ovdje koliko salata, pogled salata. I to nije sve. Šta si rešao da jedeš? Ajkulu. Pavlaka, riba, ajkula. Da. Pogledaj koliko maslinki, pečenih paprika. Toršija, ruska, kačkavalji, sirevi, maslinke. Pogledaj sarmice, vinove loze. Ove turske što sam u Turskoj tražila. Slavinica, suši, svinjsko meso, kobaje, cveklešar, grep. Ba ne možeš da veruješ. Vidi koliko maslinke. Neki sokovi, vitaminski napici. Prosto nevjerovatno, znači ja ne znam šta da jedem od ovoga. Tako izgleda klopa u hotelu Grand Bansko. Ništa, idemo da napunimo tanjire pa ćemo nešto da klopamo, ajde vidimo šta ćemo. I evo, natovarili smo se, svašta sam uzeo, i Maja. Ja sam pojao moja. Sad kad se prežderemo moramo malo u šeću da osvarimo. Deki, si jeo nekad bate ajkulu? Nisam, je to ajkulino meso? Ajkulino meso, majko. Stvarno, si probao? Prvi put da ne podjevavam narodu. A stvarno je ajkulino meso. Si probao? Kako je? Daj parče da probamo, otkini. Ja mislim da je ovo Sredozemno more. Misliš? Da. For me and him. Thank you. Stiglo je 2 piva. Ajde da probamo ajkulu. I evo nas, 11. i poslednji dan puta na motoru. Napuštamo hotel Grand Bansko i napuštamo grad Bansko. Gore na vrhovima još ima snega, pogledajte. Lepo je ovdje, u hotelu je ono ekstra savršeno, ali nije ni jeftino. 140 eura je bila noć za dvoje. Jeste da je all inclusive, ali nije ni jeftino. Ali dobro, pošto nam je bila poslednja noć na putu, rešili smo malo da se častimo, da iskoristimo spa centar. Milan je ovdje otišao na pumpu da nam sačeka. Juče je tu pravo motor pa je izgleda zaboravio neki punjač na perionici, sad je otišao da ga nađe. Goodbye Bansko. I danas nas, boga mi, čeka dobrih 500-550 km vožnje, ali danas ne žurimo, bitno je da stignemo kući, pa kad god došli, dobro došli. Ali mi ne bi bili mi kad bi išli direktno pravo autoputem Sofija, pa Niš, pa Beograd. Naravno da nećemo autoputem, ićemo malo zaobilazno. Rešili smo da napravimo pauzu na Vlasinskom jezeru, tako da ćemo ovde iz Bugarske ući na neki granični prelaz prema Vlasinskom jezeru. Ništa, to je to. Javljamo se kasnije sa puta kad bude nešto zanimljivo. I evo nas već neko vreme vozimo kroz šumu ovim krivodanim putem i otprilike tu je granica sa Srbijom par kilometara ispred nas po navigaciji za 2 kilometra. Nikad nismo išli na ovaj granični prelaz. Ovo je sigurno neki mali prelaz. Sad ćemo vidjeti kako to izgleda. I kad uđemo u Srbiju ići ćemo prema Vlasinskom jezeru. Evo, Serbija pola kilometra. Pa šta da ću otvoriti? Stvari držim jebi. Stvari, garderoba je. Držim crnca unutra, talibanca, šta držim je? Šta? Idem iz Turske, 10 dana sam na putu, majice, gaće. Nigde nisam otvarao ovo i evo sad otvaram. Hvala. Idemo mi na ovu granicu.
Eto, prošli smo, mislim, generalno bez problema, nego me ovaj Bugarin malo digao mi pritisak, kaže otvori kofer da vidim šta imaš. A šta imam, evo te, 2 trnta držim u gepeku, evo. Jedva sam spakovao kofere stari, sad moram da otvaram na granici. Evo je naša granica. Dobar dan! I evo nas poslednji dan puta. Stigli smo ovde na Vlasinsko jezero. Stali smo da popijemo kafu, da odmorimo malo. Motori su ekstra poslužili skoro 4000 km. Kad budem stigao kući znaću tačnu kilometražu. Gume već više nisu nove, ali dobro, zato smo ih i kupili da ih cepamo. Eno ga Milan pije kafu, odmara. Imamo još 300 km do kuće. Sad ćemo mi to časkom. Još malo ćemo po ovim putima da se vozimo i negde oko Niša ćemo izađemo na autoput i da ga cepnemo pun gaz do kuće. To je to. Ajde, javit ćemo se još jednom na kraju da vam odjavimo video i da sumiramo utiske. I evo nas na poslednjoj pauzi, sipali smo gorivo ovde na pumpi, uskoro završavamo našu avanturu. Stali smo ovde, popijemo poslednju kafu zajedničku na ovom putovanju. Evo da pitamo i devojke, Majo, kako je tebe bilo na ovom putovanju? Jesi uživala, je li bilo naporno, kako si se osjećala usput? Bilo je naporno i lepo. Ne, definitivno je bilo jedno veliko iskustvo, skoro 4000 km, tako da je bilo svega. Kiše, sunca, vetra, proklizavanja, malo đuskanja, ali bilo je sve u svemu fenomenalno. Ovi ljudi su super, baš smo se zabavljali, tako da se nadam da ćemo ovo da nastavimo. Prijateljstvo. Super. Bucka, ti kako si se provela na ovom putovanju? Apsolutno savršeno. Sve što je rekla Maja, slažem se. Sve bi potvrdila. Sve. Savršeno. I evo ga, Milan poznatiji kao autoprevoznik i dalje klopa. Jede čovjek. Non stop gladan, non stop žedan, non stop mu fali nešto. Non stop mi se puši. Puši mu se uz put non stop. Dobro. Neki, ne znam šta ti kažem. 11 dana na putu. Jesi bio nekad dalje od kuće motorom? Ovo je najdalje, evo. Najdalje, da. I najduže. Ali najbolje. Onda moramo da, kako se kaže... Da pomerimo granice. Da, onda moramo da pomeramo granice. Sledeći put još dalje. Pa bar 2,5. Kapadokija. Kapadokija. Ovo ja bih pre možda Norvešku. Norvešku, Nordkamp. Aha? Jel može Norveška? Može. Gde vi, tu i mi. To. Kao prikolice, jel? Stres. Kao stresovi oni, nam se zakačamo. I eto ljudi, iza nas je 11 dana puta. Bilo je i vetra, sunca, i kiše, i umora, i euforije. Prošli smo kroz 3 zemlje, i Bugarsku, i Grčku, i Tursku, a na tom putu smo prošli i kroz sebe. Nije bilo lako. Bilo je trenutaka kada je vrućina pekla kroz jaknu, kada su nas umor i kilometri lomili, kada smo ćutali jer nismo imali snage da pričamo. Ali nismo stajali, jer svaki novi dan donosio je nove slike, nove susrete, nove razloge da kažemo vredelo je. Grčke obale, turski drumovi, bugarski prevoji, sve je to sada deo nas. Putovali smo kao tim, kao prijatelji, kao bajkeri koji znaju da prava avantura ne dolazi kada je lako, nego kada je teško, a ti ipak ideš dalje. Ako smo uspeli da vam prenesemo barem delić ove avanture, bacite neki like, ostavite komentar i zapratite kanal. A mi već se spremamo za sledeći izazov, jer put nas uvek zove. I dokle god ima puta, bit će i priča. Vidimo se uskoro negde na putu. Pozdrav, sve najbolje, ćao!